Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs. Poštovani gledalci, gledate intervju produkcije Balkan Info. Ja sam Aleksandar Pavković. Naš današnji gost je gospodin Žarko Popović, čovek koji se bavio najtežim poslovima u MUP-u Republike Srbije. On je nekadašnji glavni inspektor u MUP-u Srbije i šef odseka za krvne delikte. Gospodin Popoviću, hvala vam što ste naš gost. Hvala i vama. Evo, na početku emisije da kratko prokomentarišemo ono o čemu svi pričaju zadnjih, ajde da kažemo, 15 dana, to je slučaj Novaka Đokovića. Ja vas neću pitati u pravnom smislu za sve to, niti u ovom medicinskom. Hteo bih da vas pitam ovako, kao nekadašnjeg policajca, da li su službe upletene u priču oko Novaka Đokovića? Apsolutno. Upletene su, oni su čekali jednu grešku u celoj ovoj priči Novaka, grešku Novaka Đokovića, i oni su iskoristili i diskvalifikovali su ga sa Australija Opena. E sad, šta je tu opasno? Ona zabrana ulaska u Australiju od 3 godine, koja se može implementirati i na Roland Garros, ovo za Wimbledon i US Open da ne pričam. E to je ono što može biti opasno i da mu zustave sad karijeru. A to jedan turnir što je on propustio nije neka velika katastrofa po njega, što kažu ima dana za megdana, bit će još, ali je opasno da to ne bude implementacija posle na narednim turnirima. Šta je motiv tu organizacije na Australiji Openu bio? Ja mislim da je glavni motiv bio da se Novak zaustavi u daljem pohodu na osvajanje 10. Wimbledona, Australija Opena, i izlazi na prvo mesto i po broju osvojenih Grand Slam turnira. Oni su sačekali njegovu grešku negde pronašli su mu grešku. Jer po pisanju australijskih medija, a boga mi dobro obaveštenih krugova u Beogradu, Novak je bio prijavio da ima koronu, ali su ga upecali na nekome mestu gde je za božićne praznike delio deci poklone, a trebao je tada biti u strogoj izolaciji. I tih snimaka su se dokopali Australijanci, verovatno od ovih naših podanika ovde koji žive u Srbiji, i napravili su mu veliki problem. Mada, s obzirom da je Nole veliki sportista, da je zdrav dečko, psihofizički zdrava jedna ličnost, ne verujem da sa svojim boravkom u Australiji mogu da naruši zdravlje australijskih građana. Nego jednostavno tu pipke ima i Rio Tinto, i kosovski problem, i bosansko-hercegovački problem, i tako dalje, i tako dalje. Jednostavno žele te velike sile da nam stave do znanja da eto, od najsitnijih nekih stvari pa do krupnih stvari mogu da izvrše neviđen pritisak na našu zemlju. Mislim, jednostavno, po meni ovo je ružna jedna i odvratna stvar koja se desila Đokoviću. A oni su to uradili, dakle, uz pomoć službi. Apsolutno. Koje su to službe? Je li to britanska služba ili CIA? Pa, tu je... Naravno, australijska. Careva je tu, MI6, i nema preče. Australijska služba mora da sluša šta kažu tate iz Londona, i nema to. MI6 je glavno zlo na Balkanu i uopšte u svetu. Posebno na Balkanu. Oni nas buše još od 90-ih godina i dosta su uspešni u tome. Nikad nemojte zaboraviti izjavu Billa Clintona 97. odnosno, pardon, posle rata 99. godine, kad je izjavio: što se nas tiče i moje administracije, mi nikada nismo hteli da izvršimo vojnu agresiju na Jugoslaviju. Nego jednostavno, Tony Blair je bio taj koji je najviše insistirao, glavni jastreb bio u napadu na Saveznu Republiku Jugoslaviju, a mi jednostavno smo hteli, eto, izašli smo da mu pomognemo zato što je on nama trebao za invaziju na Irak. Što se pokazalo i tačno kasno. Kada je George Bush mlađi došao na čelo američke administracije, kada je izvršena invazija na Irak, Englezi su tu barabar sa njima išli na tu invaziju. Dakle, ta služba je aktivna ovde, kao verovatno i još desetine drugih službi. Tako je. Koja služba je, ajde da kažemo,
kažemo, osim ove MI6, da li ove službe iz regiona takođe pokušavaju da buše Srbiju? Oni mislim, su pre svega na hrvatsku službu. Hrvatska služba je eksponent tih službi. Ono što bi rekli, dopisni član tih službi, i one imaju svoju jaku agenturu u Srbiji. Hrvatska obaveštajna služba ima jaku agenturu. Nažalost, mi se jako loše tome suprotstavljamo. Iz kojih razloga, ja ne znam. Da li su to neki pragmatični razlozi, u što čisto sumnjam, ili jednostavno nesposobnost naše službe da se na adekvatan način suprotstavi tome. Pa vi imate, evo, dvojicu terorista koji se slobodno šetaju po Srbiji i po celom svetu. To su ovaj Hašim Tači i onaj drugi mongoloid, kako se zove, onaj... Haradinaj. Koji ljudi koji su ubili i pucali na srpske vojnike i na srpske policajce, da dalje izuzmemo, ajde, civile. Ali evo, pucali su na srpsku vojsku i policiju i ubili dosta ljudi. To je teroristički akt. I mi sa njima pregovaramo, do skora se pregovaralo sa Tačijem oko zajednice srpskih opština, oko ne znam ovog onoga. Ja prvo sa njima nikad ne bi pregovarao. Samo kada se vrati Kosovo u sastav Republike Srbije, onda možemo da sednemo i da razgovaramo sa nekim drugim ljudima vezano za položaj Albanaca i Srba na Kosovu, a njih dvojica bi morala u zatvor da idu i da odgovaraju po važećim srpskim zakonima. Hrvatska služba dosta buši dole situaciju na Kosovo, čak i hoće da šalju svoje instruktore dole da obučavaju Rosu, jeste, imaju svoje vojnike, ali šalju svoje instruktore da obuče Rosu za neku akciju koja bi bila slična onoj akciji Oluji koja je bila u Hrvatskoj 95. godine. Mi to sve nemo posmatramo. Ne znam zbog čega. Mi ne možemo rešiti kosovski problem bez vojno-policijske intervencije. Evo, živi bili pa videli u nekom narodnom periodu. Ovako s ovim nekim šupnim pričama po Briselu, Lajčakom i tako dalje, ovo sa Merkelovkom, neko sastajanje, pričanje, šupljih priča, gde ti svi u lice javno kažu da je Kosovo nezavisna država i da treba da ga priznamo, a ti dalje nešto pričaš sa njima, polemišeš i zahvaljuješ im se na saradnji i razumevanju, to je meni malo nelogično. Samo klasična vojno-policijska intervencija, i to radikalna dole da se uradi, ne mislim da se ubija civilno stanovništvo, ali eksponenti te separatističke policije moraju biti iščupani iz korena. I da im više nikad ne padne u narednih 100 godina da pomisle na neku nezavisnost. Da, a kad to pominjemo, da li naša služba ima neke svoje ljude na Kosovu? Ma jo, ma nema, garanta. Imamo Zvonka Veselinovića, onog ober kriminalca. To su naši ljudi na Kosovu. Znači, nemamo, na primjer, među Albancima neke? Ne znam. Gledajući situaciju sad na Kosovu, ne bih rekao. Gledajući situaciju. Možda imamo neke ljude tako... Znate šta, vi morate imati ljudi na istaknutim političkim mestima. Koji će da sarađuju. Koji će da sarađuju sa našom službom i koji će raditi opstrukciju uvek te vlasti. A to što imam ja nekog čiču ili nekog vojnog policijskog penzionera dole koji tako čita novine pa ti nešto priča, to je bez veze, to nije ništa. Daj Bog, ja bih volao da imamo neke ozbiljnu saradničku dole mrežu, ali čisto sumnjam. Čisto sumnjam. Oni, ajde da kažemo, da se dosta trude, eto, i da kontrolišu jedni druge, tamo isto vlada neka omerta, isto čutanje o mnogim stvarima, a u isto vreme su im verovatno i ucenjene porodice i ostalo. A evo, tipičan primer Pavkoviću ovoga Haradinaja, koji je pobio sve potencijalne svedoke u postupku protiv njega. Sve ih je pobio, 9, koliko ljudi je ubijano, i nikom ništa. A zamislite kako obični stanovnici, kakav strah imaju od tih ljudi. Imaju veliki. I dosta Albanaca sa Kosova napušta Kosovo i odlaze da žive preko. Dosta. Ogroman broj ljudi. I zato što nemaju dole šta da rade. Dole malo funkcionišu trafike, prodavnice, inače neke privrede, nekog biznisa dole nema, sem kokaina, heroina i tako dalje. Trgovine ljudima, toga ima koliko hoćeš. Kako ste vi to radili na Kosovu i Metohiji u smislu pronalaženja ljudi koji bi sarađivali sa službom? Kako bi služba prilazila uopšte? Mentalitet Šiptara je taj da vole pare i zlato. Samo čistom korupcijom vodećih članova, njihovih fiseva ili kako oni zovu porodica, može se to držati pod kontrolu. Svi su ljudi pričali ono u vreme Rankovića, Ranković je zaveo dole red. Nikakav on red dole nije zaveo, bio
nekim radikalnim policijskim ili vojnim merama, nego je jednostavno okupio najuticajnije šiptarske porodice, njihove glavešine, podelio im pare, zlato i oni su bili brutalni prema tim svim pojavama albanskog separatizma, ti isti Albanci. E, tako je održava. E, kad se to videlo da će dati dobar uspeh, onda je izmišljen Brionski plen. Je li Ranković bio jedan klasičan komunistički dogmata koji je zagovarao unitarističku Jugoslaviju, znači vladavinu čvrste ruke iz jednog centra. To nije odgovaralo pre svega Hrvatima, Slovencima i onda je došlo do famoznog Brionskog plenuma gde je Ranković anatemisan kao čovek koji prisluškuje Tita i zna se kako se sve to završilo, donošenjem Ustava iz 74. godine koji je bio tačka na latinično slovo i. Da, pravljenje države u državi. Tako je i definitivno početak kraja socijalističke Jugoslavije. Na Kosovu i Metohiji takođe znamo da je dosta ljudi radili u policiji, nisu baš svi Albanci napustili kada je počeo rat, da kažemo, neki su ostali u policiji, bili su lojalni, administraciji, lekari i tako dalje. Svi ti ljudi su morali da se sklone ili su bili pobijeni ili šta? Pa većina njih je pobijena, Pavkoviću, to se zna. Dosta njih je pobeglo iz sa Kosova preko Srbije, dobili su verovatno i lažne identitete zbog njihove lojalnosti prema srpskoj državi i otišli su, uglavnom su otišli u skandinavske zemlje i Sjedinjene Američke Države i nastavili neki svoj, da kažemo, uslovno rečeno normalan život. Ovo dole što je ostalo, to su mučenici i paćenici koji ništa dole ne rade, truju ih samo mržnjom prema Srbiji i srpskom narodu i to je to. Nema ništa dole, nikakve privrede, nikakvog biznisa, vidite i sa zapada niko dole od tih njihovih mentora koji su im pomogli 98. i 99. u ratu protiv srpske države, niko dole ne otvara nikakve fabrike. Da, samo je preuzeo ono što je već bilo. Tako je, dole rade sitna ta trgovina, prodavnice, trafike i eto, to je to, ništa drugo. Da, pumpe. Pumpe, naravno, a to je sve diskutabilno. Pod kojim okolnostima to sve radi i funkcioniš. A kako sarađuju mafije, dakle ta albanska mafija iz Albanije, pa na Kosovu i Metohiji i ovde u centralnoj Srbiji? Pa to u celom svetu lepo funkcioniš. Šiptari su sad glavni distributeri droge na veliko. Italijanska mafija kupuje drogu od njih, od albanske mafije. Jaki su i oni su korektni u poslu. Oni pokrivaju, boga mi, dobar deo svetskog tržišta droge. Dobar deo svetskog tržišta droge. Ne samo evropski kontinent, nego i svetskog tržišta. Dobar deo pokrivaju. Oni imaju par svojih porodica, jedno 4-5 porodica koji pokrivaju celu Evropu. I tu nema velike priče. I oni nikad neće, na primjer, da se, ajde da kažemo, da se javno eksponiraju, ne da govore o tome, nego prosto da zagovaraju neke ratove ili nešto, njima odgovara da bude mirno, da mogu da rade. Naravno, jer ako su ratovi, nema biznisa. A ovako, oni će, znate kako pomagati nezavisnost Kosova? Neće oni, vole oni da Kosovo bude nezavisno, vezani su oni za tu njihovu ideju. Ali oni to pomažu finansiranjem, kupovinom oružja, plaćanje možda nekih ljudi u parlamentu, u vladi to Kosova, da se donose zakoni koji njima odgovaraju i tako dalje. Ali baš da finansiraju neke direktne oružane sukobe, ne verujem, jer njima to ne ide u prilog. Ne ide. Evo, navršilo se 22 godine od ubistva Željka Ražnatovića Arkana, koji je, ajde da kažemo, bio aktivan i na prostoru Kosova i Metohije. Kakav je on imao odnos sa Albancima i sa tim jakim likovima koji su... Pa pazite, Pavković, u ono vreme nisu Albanci imali neko ime i prezime dole iz sveta kriminala. Oni su imali pokret jedan separatistički među građanstvom. Koji je bio onako komunističkog... Pa eto, to su bili neki leninističko-marksistički organizacije koje mi nismo znali na pravi način da iskoristimo ta njihova zvanja, da ih mi njih u očima Evrope i zapadnog sveta prikažemo kao dogmate neke. Razumete?
I jednostavno nismo se mi snašli u toj celoj priči, a to je opet velika, velika greška i propust naših vojnih i civilnih obaveštajnih i tajnih službi. Nisu to znali da iskoriste. Oni su svi koristili Šiptare dole za biznis. I mnogi su se na toj nevolji dole obogatili odavde iz Srbije. Dole su policajci uzimali pare da bi dali Šiptarima pasoše, lične karte, da mi završavali neke tekuće poslove u policijskim stanicama, ogromne pare su uzimali. I to zahvaljujući srpskom rukovodećem kadru na Kosovu. To ništa nije, Pavke, novo. E onda kada je došlo, kad je zagustilo baš, dok se nije umešala Jugoslovenska narodna, odnosno vojska Jugoslavije tadašnja, dole bi svašta bilo. Što se tiče policije, ona je vrlo negativan jedan utisak ostavila na Kosovu. Čast onim momcima koji su poginuli u oružanim sukobima, ali rukovodstvo naše je dole pravilo velike probleme. Slati su nekompetentni ljudi na Kosovu. Nekompetentni, totalno ljudi. Po kazni, što je najveći... Zamislite, pošaljete čoveka iz Beograda da bude komandant odreda policijskog na Kosovu, to je borbena jedinica, koji je završio defektološki fakultet preko veze. Kako on može da komanduje odredu? Kako on može da napravi neku procenu bezbednostne situacije na području koje kontroliše? Da organizuje policijske snage da se sukobe sa terorističkim tim grupama? Nikako. I tu su velike greške pravljene. Mnogi su biznise otvarali dole. Šverc je bio na visokom nivou među rukovodećim kadrom MUP-a Srbije iz tog perioda. Na visokom nivou je Šverc bio. Kupovali su ovde ljudi posle boravka na Kosovu stanove, automobile, otvarali samoposluge, trafike, firme, na žene, na decu i tako dalje i tako dalje. Znači, to je vrlo jedna kompleksna priča. Drugo, jesi ti dozvolio 600.000 Šiptara dole da bude naoružano u jednom trenutku? Da kopaju fortifikacijske objekte po nekoliko desetina kilometara po celom Kosovu, a da to služba državne bezbednosti nije držala pod kontrolom? Pa, Tači se pojavio kao čovek koji je 1. januara ili 2. januara 1998. godine ubio svojom rukom kompletnu patrolu policije u onaj periferija Prištine, gde su bile iskoncentrisane naše trupe. Zaboravio sam kako se zove, setit ću se pa ću reći, kompletnu policijsku patrolu je on likvidirao. Njemu je nadimak zmija bio. Ja se sećam, mi smo dobili poternicu tada, sve policijske organizacione jedinice u Srbiji su dobile poternice za njima. Hašim Tači, zvani Zmija, pa komplet njegove, nismo ni znali ko je Hašim Tači tada bio. On je svojom rukom prišao i iz Kalašnjikova ubio 4 policajca u patroli. Sjetit ću se kako se taj periferija Prištine zove. Tu su i naše trupe bile skoncentrisane. I to se zna. I šta je naša služba preduzela da se taj čovek likvidira? Ništa. Veliki stručnjaci iz državne bezbednosti, kojima je bilo preče da ubiju Vuka Draškovića na Ibarskoj magistrali ili Slavka Ćuruviju ili ne znam koga, Ivana Stambolića, nego da pobiju šiptarske separatiste dole. Time su se više bavili. A da li je služba zabranila Arkanu da dođe na Kosovo 99? Pa on je dole imao svoju poslaničku grupu u parlamentu Kosova. Ali kad je krenuo rat, zabranili smo, da. A zašto? Zbog Haga? Pa zbog Haga, zbog prozivki, eto, da će dole da se radi genocid i tako dalje. I onda su, sećam se, da pokojni Arkan je dao jednu izjavu za jednu englesku TV stanicu Hayatu, kad je već počela agresija na Srbiju, kad su ga pitali šta sad radi pošto nije na ratištu na Kosovu, rekao je da pravi plastične džakove za mrtve britanske vojnike. Da je dao tu izjav. A on je bio tada u hotelu... Hayatu. Da, u Hayatu. Svi su se skupili zato što su novinari odsedali u hotel Hayat. I on je tamo bio da bi se znalo, da bi svet video da on nije na Kosovu. Apsolutno, apsolutno. I svo vreme, svaku večer je dolazi u Hayat na piće, kao tamo sa Cecom, i tako dalje, i tako dalje. Ne, i nije bio, i svoj je bio u redu, ali to je bila regularna jedinica
službe državne bezbednosti, borbena jedinica službe državne bezbednosti, to je nešto novo. Ali nikad niko od njih nikad nije pozvan u Hag, ni Legija, niti bilo koji pripadnik JSO-a. A da li bi Tigrovi pomogli na Kosovu da su bili? Zašto ne bi? Bi sigurno. Bi sigurno. Da li bi oni možda čak i da kažemo, preokrenuli tok? Nema da se, Pavke, preokrenut je tok dole bio. Ali oni su krenuli sa bombardovanjem i oni bi nas tukli do sudnjeg dana. Nema tu povlačenja više. Nema. Oni bi išli do kraja. Jer mi smo iscrpljeni više bili. Nismo imali ni vojni potencijal, ni ništa nismo imali. Infrastruktura je skroz uništena bila. I to je jedini spas bio da se napiše Kumanovski sporazum. Da, mogli su i hidrocentrale da gađaju, sve, polako bi oni to temeljno, sve mostove, bez vode, bez struje, sve živo. Da. Isti Beograd ostane bez vode i bez struje. To bi kolera, tifus ovde zavladalo. Tako da je to jedini spas bio, ali eto, mi smo pružili jedan častan i pošten otpor i nismo dozvolili NATO paktu da uđe na teritoriju Srbije da se ponašaju kako su oni ono hteli po onom sporazumu iz Rambuja. Da li je onda, kako neki kažu, Arkanu istekao rok upotrebe, jest, pa je zato uklonjen? I oni Sloba morali su da idu u paketu i tako je bilo. A su to opet strane službe nešto? Pa nema strane službe, to pripremaju medijski. Odlično odrade to medijski. Naš narod polupismeni to prihvati i proguta kao priču. I onda to posle 5. oktobar pokazu se šta je i kako, šta se kako to uradilo. Nema to. Oni to sve pripreme, MI6-CIA su stručnjaci za te stvari i to je to. Mi smo siromašeni prvo bili, narodu je više i stvarno realno dojadilo bilo. Te rat u Hrvatskoj, rat na Kosovu, rat u Bosni, sankcije, bombardovanje ovde i ljudi više nisu mogli to psihički da podnesu. A Sloba je veliku istinu rekao ono 5. ili 6. oktobra uveče kad se pojavio u Saveznoj skupštini, šta će nas naći i eto to polako se ostvaruje taj plan. Kosovo, kao Kosovo, pa će polako Sandžak, pa Vojvodina i sve redno dok oni ne završe svoje jedino što meni daje neku nadu da se to neće desiti jačanje Rusije i njenog uticaja na ovim prostorima. A šta je služba radila vezano za Sulejmana Ugljanina? Dakle, on je u jednom trenutku morao da napusti zemlju, da ode u Tursku i posle par godina se vratio kao da se ništa nije desilo. A šta se desilo? Pa ne znam, ja vezano uz Ugljanina to stvarno ne znam. Ne mogu nešto da pričam, ne znam, nisam toliko upućen, ali znam da je sigurno taj fundamentalizam u Sandžaku prisutan. Evo, sećate se Pavkoviću incidenta sa onom Biljom Krstić, onim njenom grupom, kako se zvala, kad Bistrik. Su Bistrik imali koncert dole, ušli su oni sa onim pocepanim pantalonama, bradama i prekinuli vehabije i nikom ništa. Pa su onda dole, kad je igrala srpska reprezentacija protiv Turske u Novom Pazaru, cela dvorana je navijala za tursku reprezentaciju i turske zastave imala u rukama, one male, nigde srpske zastave nije bilo. Pa jesu li skandirali Sultan Erdogan dole u prisustvu Vučića? Nikom ništa. Šta će spomenik srebrničkim žrtvama u Novom Pazaru? Kakve veze ima Novi Pazar sa Srebrenicom? Znači mi za one pobijene Srbe u Bratuncu i Kravicama da smo mi sad spomenik podigli u Kruševcu. Mislim, nema logike nikakve, je li tako? Spomenik podižeš tamo gde su žrtve stradale. A šta ima, kakve veze Novi Pazar sa Srebrenicom ima? Kakve veze Srbija ima sa Srebrenicom? Nema nikakve veze. A ovde se sad napravila frku što su policajci u Priboju pevali Oj Pazaru, Novi Vukovaru. Pa normalno da će to da otpevaju. Razumete, to je revolt jedan. To je revolt. Daleko od toga da ja opravdavam te policajce što su to radili. Nije to način da se pokaže neko svoje nezadovoljstvo ili možda unosiš strah i nemir među normalne muslimane koji žive na tom prostoru. Ali to je revolt jedan policajac bio, koji žive tamo i rade i znaju šta se dešava i tako dalje.
A niko neće da kritikuje muslimane za te njihove ispade dole po Novom Pazaru. Mi nismo svesni da mi dole kao država Srbija malte ne, nemamo nikakve ingerencije u tom nekom kulturnom smislu. Oni neće da slave Svetog Savu, neće masu tih nekih praznika da prihvate. Ljajić mali priča da nema nikakav odnos prema srpskoj himni, neće da peva srpsku himnu, smatra da to nije njegova himna. I ne znam, dosta kakvih tih ispada dole ima po tom osnovu. A mi ovde smo sad napravili džumbus živi zbog te situacije u Priboju. A niko dole, kažem, nije reagovao na... Zamislite, cela dvorana navija za tursku reprezentaciju i maše sa turskim zastavom u sred srpske države. I oni traže za vreme korone prošle godine bilo da dolaze lekari iz Sarajeva. Izvinite, šta to znači? Javno traže. Da im dođu lekari iz Sarajeva. Ništa, naša država to mirno posmatra i podanički se nekako ponaša, a sutra verujte da bude referendum dole u Novom Pazaru oko statusa Sandžaka u okviru Republike Srbije, 95% bi glasalo da se otcepe od Srbije. To budite ubeđeni. Pa sad nek misle o meni šta god hoće, to je moj stav na bazi određenih činjenica i iskustava koje imam kad je to područje dole u pitanju. A kada je u pitanju područje Preševa, dakle tamo imamo selo Veliki Trnovac. Tamo ne sme niko ući. Zbog čega ne može policija Republike Srbije da uđe u selo na teritoriji, ajde kažemo, uže Srbije, gde ona ima mogućnost da uđe. Dakle, ajde, ne na Kosovo i Metohiji, ali Veliki Trnovac je na teritoriji uže Srbije, dakle, sa ove strane. To je u okviru sad teritorije Republike Srbije. Ne znam zašto ne može, to treba pitati starešine ministra policije, predsednika vlade Republike Srbije, zašto policija tu ne ulazi. Nego oni dole rade drogu, laboratorije imaju, rade šta hoće tamo. I ne sme, i drže spomenike i spomen ploče šiptarskim teroristima. Zašto su Batu Dikića sklonili sa mesta komandanta žandarmerije? Zato što čovek je hteo da uđe da završi dole posao sa tim budalaštinama. Zato je sklonjen Bata Dikić. Zašto mu naša država nije mogla pomoći da izađe iz zatvora iz Crne Gore 4 godine, nego držati ga u betonjerci 4 godine? Čovek karcinom tamo dobio. Ja ne mogu da shvatim da država naša nije mogla Batu Dikiću da izvede iz zatvora iz Podgorice. Tuđman je pustio Arkana, čoveče, zbog... Nosio oružje u Knin Gore, pa ga pustio Tuđman da se vrati u Beograd. A mi Batu Dikića nismo mogli da izvedemo iz zatvora u Podgorici. To su malo čudne stvari. Da, tamo su, kada pominjete Trnovac i ostalo, tu imaju i spomenici Ademu Jašariju i tako dalje. Kome hoćeš, svim tim liderima UČK. A Bata Dikić je sklonio iz Preševa, iz centra, onaj spomenik, ne znam, nekom šiptarskom kvazi junaku tamo. Sklonio je i posle toga je doživeo katastrofu čovjeka u karijeri svoje. I hapšen je posle u Podgorici. Kao državni udar Bata Dikić da izvrši. Smešno. Pre par godina je bio neki snimak da je neko na jednom jezeru, možda čak jezero Gazivode, da je okačio albansku zastavu i onda su pripadnici vojske Srbije došli tamo da skinu tu zastavu i onda se to slavilo kao velika pobeda, odnosno kao velika stvar, a u isto vreme u Preševu i u okolini, dakle, na stotine albanskih zastava se vijore. Pa, to je sve malo čudno. Sve malo čudno. Ja sam rekao, dole situacija će se samo rešiti efikasno vojnom policijskom akcijom. Nikako drugačije. Nikakvim pregovorima, nekom diplomatijom. Ne može to dole da se završi. Nikako. Bude li se produžavala ova agonija, doživećemo jednog dana da će i na ovim teritorijama gde Srbi žive u nekoj većini, da će biti proterani kao iz Hrvatske. To je moje mišljenje. Jer nemaju oni za džabe instruktore dole i iz Hrvatske i drugih zapadnoevropskih zemalja koji pripremaju njihove specijalne jedinice i tako dalje. Naoružavaju se vrlo sa ozbiljnim oružijem, imaju dobru obuku i drugo, oni veliki motiv imaju.
kod nas ne znam kakav je motiv. Eto, sećamo se kad pominjemo Arkane i onih snimaka iz zapadne Bosne, kada je počela ta ofanziva hrvatsko-muslimanska, ka Banja Luci. I evropskih snaga bezbednosti. I njihove. I njihove. Aktivno su, direktno su učestvovali, davali artiljerijsku podršku kopnenim snagama hrvatske i muslimanske vojske. To je bio taj pokušaj, dakle, ulaska u Banja Luku. Jest. Kako je to sprečeno? Pa sprečeno je tako što je Milošević direktno zapretio Tuđmanu, bude li ušao u Banja Luku, da će avijacijom sravniti sa zemljom Zagreb. Eto. Direktno je zapretio Milošević. A i Dobrica Ćosić je u jednom prilikom isto to rekao Tuđmanu. Da će napraviti mostobran na Vrbasu i završiti posao sa Hrvatima. Ono što znamo jeste da su te trupe Arkanove držale te položaje tamo. Držali su Komanjače i taj jest, ali su popadale sve te gradevi, i Drvari, i Bosanski Petrovac, i sve što je bilo srpsko, to je otišlo u ruke muslimana. Sve je otišlo. Na vrlo jedan čudan način je to otišlo, a Boga mi malo je falilo i Banja Luka da padne. Međutim, Milošević je tu, po meni, dosta diplomatski pametno odigrao Dejtonski sporazum i zaustavio je tu katastrofu. Inače bi svašta tu bilo. Dejtonski sporazum je spasio Republiku Srpsku. A kada pominjemo, dakle, taj deo rata, dakle, to negde, da kažemo, skoro kraj ratnih dejstava, ono što je interesantno jeste da svih tih godina, dakle, da je Arkan bio prisutan na području zapadne Bosne kod Fikreta Abdića i da trupe, dakle, srpske nisu mogle da uđu u Bihać, a smatralo se da je to potpuno izvodljivo. General, ja sam slušao onog generala Manojla Milovanovića, koji je bio načelnik štaba Vojske Republike, glavnog štaba Vojske Republike Srpske i bio komandant te operacije za oslobađanje Bihaća, on je rekao, bez ikakvog problema smo mi mogli da zauzmemo Bihać, ali je jednostavno došlo naređenje iz Beograda da se to ne radi. Nego smo čak i prodali izvesnu količinu municije muslimanima, onom generalu Deliću, ne znam za koliko miliona evra je prodato municije. I to je i javno izjavio i pokojni Bakir, ne Bakir, nego njegov otac Alija Izetbegović izjavio, i tako dalje. Tako da je, kaže, direktno naređenje iz Beograda stiglo da se ne ulazi u Bihać. Da, a tamo je Jativ Dudaković. Bila je cela ekipa tamo. Sa tim korpusom. A znate kakav bi imali stratešku dobru poziciju da smo osvojili Bihać? Boga mi, pitanje bi bilo da li bi bilo Oluja posle Ukrajini i tako dalje. Imali bi odličnu stratešku poziciju i kontrolu na tim područjima. Tako da je tu... Mi ono vidimo što mi možemo da vidimo preko TV-a, preko medija i tako dalje. A šta se stvarno događalo, to ćemo mi jako teško saznati. Da, Fikret Abdić je sarađivao sa Srbima. Jest. Sve to imalo svoje, ali ja kažem da jednostavno... Da smo popustili mi malo pred kraj rata bili. Ne znam zbog čega, šta je u pitanju, da li je i tamo došlo do zasićenja više... Do zamora. Do zamora, materijala, siromaštva, velikog broja poginulih ljudi. Sve je to uticalo, onda veliki pritisak normalno zapadnog sveta koji smo doživljavali i mi u Beogradu, ovde u Srbiji i tamo ljudi u Republici Srpskoj. Sve je to uticalo jednostavno, a tada je Rusija bila na kolenima, kao država, isto jako siromašna, posrnula sa Kinom, daleko Kina, nismo imali tako neke bliske odnose sa Kinom i jednostavno nigde podršku nikakvu nismo imali. Ni u Ujedinjenim nacijama, ni, a da ne pričam u Evropskoj uniji. Sve to utjecalo. Da, ko je branio, isto kao što smo pomenuli Kosovo i Metohiju, ko je branio Arkanu da kada su počeli Bljesak, a posle i Oluja, da oba puta mu ne bude dozvoljeno da ode na front? Pa mislim da naše državno rukovodstvo to nije dozvoljavao. Milošević? Jeste. Da bi zaštitio sebe, jednostavno. Jer onako je već imao problem u najavi zbog Arkana. Ono što smo pričali od Holbruka i tako dalje. Nije Milošević dozvoljavao
da se ide u Ukrajinu i to je to. Drugo, imao je otvoren sukob Arkan sa Martićem i rukovodstvom Krajine. Imao je sukob otvoren i jednostavno nije bio dobrodošao tamo, zbog čega stvarno ne znam. A koja je uloga kapetana Dragana u celoj priči? Pa kapetan Dragan je imao, po meni, kad je bio tamo, imao je pozitivnu ulogu. On je organizovao te ljude, zaveo jednu disciplinu, obučio te ljude da budu pravi vojnici. I da jednostavno nije dozvoljavao političarima da se mešaju u tu, da se mešaju u profesiju vojničku. On je nekoliko puta, ja sam u razgovoru, pričao sam sa njim, kaže, ja sam mogao sa onim tempom i entuzijazam koji je postao među ljudima, mogu sam u Zagreb dođem bez problema u tom periodu. I jednostavno samo su me sklonjali. Bez ikakvog posebnog objašnjenja, služba naša i odnosno državno rukovodstvo naše zemlje. Franko Simatović je tada glavni tamo bio i Jovica Stanišić i oni su ga vratili u Beograd. Da li je to iz političkih razloga, da ne bi ispalo da se naša država meša u rat sa Hrvatskom ili iz nekih drugih razloga, stvarno ja ne znam. Uglavnom je vraćen i to je prepušteno ljudima koji žive na tim tamo teritorijama ili koji su poreklom iz tih krajeva, pa su se kao dobrovoljci javili da brane svoje rodno mesto, što je sasvim nešto normalno i prirodno. Međutim, i to se vrlo katastrofalno završilo. Zbog nediscipline, zbog neorganizacije, zbog velikog jednog javašluka i zbog pljačke. Knin se mogao braniti kamenjem, a nama su Hrvati pravili godinu dana put preko Velebita iza leđa i da to naša vojska ni nadležne službe nisu provalile. Nego sa leđa su nam napravile put preko Velebita i završili su vrlo brzo posao. I nigde aktivan otpor nije pružen hrvatskim vojnicima. Zamislite kad je jedan samo čovjek poginuo na odbrani Knina. Jedan vojnik. Jedan. I to možda od granate. Možda tako zalutali neki metak ili geler ga neki zakačio. Niko više nije poginuo. Što ne računamo one babe i dede što su hrvatski vojnici ubijali po kućama i tako dalje. Ali vojnik kao vojnik nijedan nije poginuo. Gde god je pružen aktivan otpor, kod Petrinje recimo aktivan otpor pružen, Hrvati su se odmah povukli. Ali su dobili naređenje njihove starešine da se povuku. I oni su svi napravili povlačenje prema Republici Srpskoj u Bosni i Hercegovini i to je to. A Vojska Republike Srpske ni u jednom trenutku nije pomogla odbrani Krajine. Barem da su dali neku logističku, artiljerijsku podršku ili nešto, ne. Ali su imali sporazum da to rade, da su obavezni to da rade? Pa ja ne znam da li je postojao zvanično sporazum. Ali ja mislim da je tu Radovan Karadžić i Milošević da su odigrali negativnu ulogu u celoj toj priči. Ratko Mladić normalno kao oficir nije mogao preko naredbi civilnog rukovodstva da upotrebi vojsku, jer to više onda ne bi država bila. Jednostavno završilo se, sami znamo kako se završilo. To je dogovor bio po meni između Miloševića i Tuđmana i završena priča. Znači da se Krajina ukine? Da se Krajina jednostavno ukine. Ali tačno ono što je rečeno da je Milošević rekao za Srbe, da je rekao, kada je pitao Tuđman šta da radim sa Srbima, da je Milošević rekao, ma tere ih u tri tačke. E to ne znam. Stvarno ne bi mogao to, Pavke, da pričam o tome. Ja sam poznavao, recimo, dobro pokojnog Sentu Milenkovića. Dobro smo se poznavali. Mislim, nikada ni slično nešto nisam. Ja sam baš pričao s njim na tu temu, ma kakvi, kaže, Sloba je bio besan zbog toga strašno, ali jednostavno je video da ti ljudi nisu pokazivali nikakvu želju da onako da brane svoje kuće, nego su počeli da se bave biznisom sa švercom, otvaranjem ovde firmi, lokala, pravljenjem kuća po Srbiji i tako dalje. I on jednostavno je rekao, ja neću da šaljem decu iz Srbije da ginu tamo, a oni ovde da se šire po Beogradu. To je, kaže, to sam jedino što sam ovako čuo od njega što mi je uši zaparalo. Šta je on još pričao? Pa ništa. A što možete da podelite za gledalce? Pa ništa, Senta nije konkretno pričao. On je isto bio jako ljut na ponašanje njegove dece. Nije bio, kritikovao je to ponašanje, posebno ove Marije Milošević, što je se zabavljala i sa tim kriminalcem Vujom,
koji je sa dadiljom pokojnim Popovićem ubio Ranka Rubežića. Eto, tu je imao određene primetbe, ali eto, on, šta će čovjek, on je bio šef obezbeđenja predsjednika Republike, nije on imao pravo da se meša u te stvari. Jednostavno, a i malo je i nepristojno ga pitati, ako on neće, ne priča da ga ja sad nešto ispitujem, to je malo nepristojno bi bilo. Da, oni sekretarica Mira su verovatno najbolje znali. Pa, znali su dosta stvari, ali jednostavno nije korektno njega saslušavati, ispitivati po bilo kom osnovu, jer Milošević je lepo rekao, ja da napuštam moju zemlju neću, smatram da ništa loše i ružno nisam uradio za moju zemlju, a ako imaju nešto krivično protiv mene, nek pošalju poziv, uvek ću se odazvati na sudu i tako. Eto, on je bio Pavke 4 godine u Hagu, u istražnom zatvoru i ništa. Morali su da ga ubiju, su videli da nema ništa. Znači, oni su ga likvidirali. Pa normalno, Pavke kako, daju mu tablete koje su kontraindikovane i ubili ga, mislim. Eto. A kada je on hapšen... Jel vi ako ste alergični, sad pričam gluposti na Andol, i ja vam dam da popijete Andol, jer vas boli glava i vi umrete, pa naravno, a znam da ste alergični na to. Šta je to nego ubistvo? E, druga stvara koju ja ne znam. Ali onda je to ubistvo iz nehata. Trebao sam da znam. Da. A kada je hapšen, ko je odigrao glavnu ulogu? Čuo da Jovanović je odigrao glavnu ulogu, tu i Legija. Oni su glavnu ulogu, da se to bezbedno završi. Bilo je to upaljenih glava i sa jedne i sa druge strane. Ali ova dvojica su uspjeli da smire koliko toliko situaciju i završeno je, da kažem, bezbolno. Niko nije poginuo, što je najvažnije, nije napravljen neki džumbus u gradu i to je to. Njih dvojica su odigrali glavnu ulogu. Inače, Đinđić je nudio Slobodanu Miloševiću, to smo pričali u prošloj emisiji, da napusti na onako jedan elegantan način Srbiju, da ode u Rusiju. Sloba je to odbio i onda se pristupilo hapšenju. Jer je Đinđić rekao, ne mogu više da dozvolim da Srbija bude talac porodice Milošević. Eto, to je to. Znači, i uzeli su malo više parica od 5 miliona dolara. Nego a što više su uzeli su oko 50 miliona dolara oni i Čedica. Ko? Đinđić i da, Čedica? Da. E sad, oni su to uradili na Vidovdan. Da li je to sve namerno uradili? Pa naravno. Naravno, sa Čeda da kaže, nisam ja znao da je tog dana Vidovdan. Da, on je rekao, da je njemu rekao Đinđić, kao znaš li ko je dan, danas je Vidovdan. Kako da ne, da. Baš je pametan ovako. Samo da mi nemamo mozga pa da poverujemo u to priču, još to bi super bilo. E, ga nije sramota, bolje bi mu bilo da ćuti da se ne pojavlja nigde. Što nije usvojio zakon o zaštićenom svedoku u parlamentu Srbije. Imao je abnormalnu većinu, mogo je da ga usvoji za pola sata. Aklamacijom je mogo da ga usvoji. I mogli su već tada da pohapse i Zemunski klan i Legiju i celu tu ekipu da pohapse i Đinđić bi dan danas bio čovjek živ. I onda on izađe i priča bajke, on je onaj Beba Popović, neshvatljive stvari. I to prolazi u ovoj zemlji, nikom ništa. Prolazi to, najnormalnije, sve to okej. Okay. Tužilaštvo naše to nemo posmatra, ništa, kao da se ništa nije desilo. A ko je izdao Đinđića? Da li su ga izdali? Đinđića je prodao krupni srpski kapital, Pavke. To smem da potpišem. Krupni srpski kapital ga je prodao. Jer on je tražio od srpskih tajkuna, koji su imali velike pare, u kešu, da taj novac ubace u legalne tokove jednostavno, da se ne bave više nekim sumnjivim poslovima, nego da ubace to u legalne tokove da bi se oporavila srpska ekonomija i društvo. Međutim, to njima nije u interesu, jer znate, to je veliki rizik. Tu može i da ostaneš bez para kad ubaciš u legalne tokove. Pukne neki biznis i čao prijatno. E, onda su oni se odlučili da urade to što su radili. Da ne bi došlo do zakona o zaštićenom svedoku, doviđenja prijatno. Reše ga se i nema priče. Pare sačuvane, nema Đinđića. Zna se da će sledeća ekipa koja dođe na vlast biti mnogo lakše s njom manipulisati, što se i pokazalo.
Šta je radio Mišković sa Tadićem? Vrteo ga oko malog prsta. Pavkoviću, ima ozbiljna operativna priča. Ja kažem operativna, nije to zvanična priča. Evo, nek ti to bude ekskluziva za tebe, nigde to nisam pričao, ali jednostavno ušli smo sad u tu priču i na kraju što da ne ispričam. To je priča operativnog karaktera, koja je došla od ljudi koji su bliski Crvenoj zvezdi, koji su bliski Severu i tako dalje. Sever, ta publika, nije to više skup huligana samo. Te vođe navijača su ozbiljni likovi postali, nažalost, u ovoj zemlji, u klubu. Oni prisustuju raznim sastancima, dobijaju vrlo ozbiljne informacije od službe, od političara. I do mene je došla priča od jednog od zvezdinih navijača, vođan zvezdinih navijača, da je incident na Severu sa onim Uroš, kako se zove onaj navijač, Mišić, jeli? Da, Uroš Mišić. Uroš Mišić. Da. Da je to izrežirana priča bila na Severu. Zašto? Džajić je na nekoliko, možda 2-3 meseca pre tog incidenta rekao, pošto je bila priča da se Zvezda i Partizan privatizuju. Što bi dalo i bolje rezultate kluba, ne bi bilo pljačke u klubu i tako dalje i tako dalje. I Džaja je rekao da je negde realna cena Marakane sa klubom, njenim trofejima, ne mislim trofejima ono u bukvalnom smislu, nego sa tradicija da se plati, isto ona košta, da je negde oko 650 miliona evra. Mišković imao najveći apetit da kupi Zvezdu i to zemljište, pošto je tu trebao da pravi neki mega tržni centar. Međutim, to mu je bila velika cifra u ono vreme. I oni su se dogovorili da se napravi, sa Tadićem se zajedno dogovorio, da se izrežira jedan incident na Severu koji bi, da kažemo, na najgori način oblatio Zvezdu. I napravili su ono što su napravili, onaj Mišić mali je onog policajca kao gurao mu baklju. Nije mu gurao uopšte baklju usta, nego ga je ispred njega ovako mako onom bakljom. A prvo stavili su čoveka koji nikad nije bio na Severu, koji sa svojim fizičkim izgledom i godinama odudara od ambijenta, i onda je on jadan izvadio pištolj i bacio ga dole, rasklopio ga i bacio ga u kanal, da ne bi mu, on se bojao oteći mu pištolj, da ne bude zlo neko veliko na Severu. I onda je on tu, on je više doživeo težak nervni slom, jer on nije znao koja je njegova uloga tu. A ovi su sedeli, komandant žandarmerije, Mišković i Tadić uloži i posmatrali su fudbalsku utakmicu. To je ozbiljna operativna priča koja je došla i jednog od vođa navijača Crvene zvezde. Znači, i zaustavljena je prodaja Zvezde. Posle toga. Onda je bilo hapšenje Džajića, Cveleta i sve, samo onaj cirkus koji je usledio. A oni su uhapšeni tada i osuđeni. Džajić je osuđen, a posle toga je bruka i faktički amnestija bruka i sramota, jeste. Da. Bruka i sramota, vi jednu takvu legendu kao što je Dragan Džajić, znači Peleta u Brazilu da vežete, ali ja mislim da bi građanski rat izbio tamo. Džajića, takve ljude pozoveš preko advokata da dođu na informativni razgovor. Je li tako? Telje, će Džajić da beži. I to da se ne zna, da javnost ne zna. Pa dođu, pa ako treba, u pritvor, pritvor, nema problema, u pritvor. Ali nemoj onaj cirkus za javnost praviti. I to vežu im ruke na leđa. Na leđa. Jeste vi tako hapsili? Koga? Nekoga. Ubice. Ubice. Da. I ruke na leđa i otresem beton sa njima ako treba, ali to je ubica. Ili seksualni manijak. A normalno, pristojno, kulturnog čoveka prvo pozoveš ga telefonom da dođe na razgovor. Uputiš mu poziv putem pošte da dođe na razgovor i napišeš koji je osnov zašto ga zoveš. Ja mogu ja porediti hapšenje Dragana Džajića i nekoga koji je ubio ženu, dete i psa. Je li tako? Ili koji je ubio policajca s leđa. Zna se kako se taj hapsi. Ono što je svakako u toj priči bilo, da kažemo, bitno vezano isto za fudbal, jeste i hapšenje Cece. Znate, to je Smiljorija Pelović.
Ceca je bila kod nas, na našem odeljenju. Spavala je kod nas na odeljenju 3 dana i 3 noći, a radili su je kolege sa privrede. I ona je toliko neuka bila u tome da je ona jednom, eto, razgovarao sam ja nešto sa njom i pitao sam je, pa dobro, Ceco, kako? Pa kaže, ne, otkud ja znam, kaže, ja sam mislila da pošto su to moji fudbaleri, ja da ne trebam plaćam porez za njih. Eto, mislim, ona to ozbiljno mislila, mislim, neuka žena, totalno neupućena bila. S njom su manipulisali ljudi. Deplasirano pričati o tome, verujem. Jeste, dobila je neku, to je neku kaznu. Ma sme Jurija. Pa što nisu došli to da pitaju Arkana dok je živ bio? Nego izživljavaš se nad njom kad je ostala onako ni tamo ni vamo, što bi rekli ljudi. Jel smeo iko iz policije da postavi pitanje ljudi, pa zašto mi ne proverimo makar ovog Arkana ovde? Pa kako neko da postavi pitanje kad ga je čuvala država? Kako neko da postavi pitanje, mislim? Znaš, čovjek imao svoju vojsku. Vojsku imao svoju. Imao svoje prijatelje u službi državne bezbednosti. U službi javne bezbednosti. Njemu je, pričao sam ti u prošloj emisiji, Pavke Sloba nazvao Radeta Markovića i rekao, kad ti dođe Arkan da mu daš akcizne dozvole za sve što mu treba. Jesu se oni poznavali? Ko? Arkan i Sloba. Pa naravno da su se poznavali. Kako nisu? Sloba je njega poštovao i voleo ga. Nije to samo ono on mi treba, nego je imao jednu veliku empatiju prema njemu. Pa znate onu čuvenu glupost kad je izvalio Sloba kod Mikija Vujovića u onoj emisiji na Palmi. Posle 5. oktobra kad je Sloba bio gost. Da, tu emisiju znam, da. Jeste. I kad je rekao da je Arkan bio živ, nikad ne bi bilo 5. oktobra. Si strašan. Pa jel bi bilo? Pa bilo bi, naravno da bi bilo. Ko će da se suprostavi 1,5 milion ljudi na ulicu, kad je izašlo, cela Srbija se digla na noge, ko da se suprostavi? Ne, Arkan je bio pre svega i dobar sa Đinjićem. Ne bi se suprostavio Arkan. Ne bi Arkan samo, Arkan je gledao sebe da spasi. Čoveč, on je bio kriminalac, bre, u duši kriminalac bio jednostavno i šta tu sada pričamo? Šta je on, kao bi žrtvovao bi se on za nekog? Ne bi. Ni za kog se on ne bi žrtvovao, samo za sebe. On je mogao da te poslove radi. Da li je to zapravo nešto što je on radio u inostranstvu za državu, njemu omogućilo da on kasnije ima naravno taj kredit da može naravno da radi ovde? Pa Stane Dolanc je stvorio tu ekipu, pričali smo Pavke o tome. On je stvorio tu prvu postavu koja je radila tako te stvari za državu. To je nešto normalno. Ali je nenormalno da ti afektiraš sa tim po gradu i da pričaš da ti to radiš za državu. E, to je nenormalno. A ništa nije nenormalno, i CIA je to radila, angažuje koje kakve protove po celom svetu da obavljaju prljave poslove za nje. Pa ko je izveo akciju u zalivu divljih svinja, zalivu svinja na Kubi nego američka mafija? Zašto? Pa da je uspela ta akcija, vratili bi im se hoteli i kockarnice na Kubi, da je porez nula, radiš šta hoćeš tamo i tako dalje. Ništa to nije nenormalno. Da, to je nešto što postoji u svetu, nije samo ovde. Nema kakvi ovde, pa to bi bilo smešno kad bi mi pričali da je to, da smo mi to izmislili. Nego jednostavno, ako ti angažuješ neke ljude za takve prljave poslove, mora da to bude krajnje diskretno, Pavki. A ne, oni idu po gradu i pričaju da rade za DB, da su oni operativci DB-a i tako dalje i tako dalje. Gde to možeš? A da li su Arkan i Milošević te poslove radili zajedno i da je, da kažemo, da je i Marko bio u stvari? Marko Milošević je imao zaleđinu, to nikakav problem nije, zato što je moj otac bio to što jeste, i on je imao monopol nad free shopovima. I znate li koje su to pare? Kad imaš monopol direktan na free shopovima, koje su to pare? Ne treba ti ništa više da radiš u životu. Oni, Vlada Tref, su imali monopol. Da, i onda je Vlada Tref. Niko ne sme da ih dira, uvoze cigare, svu akciznu robu, parfeme, sve što ono na free shopovima možeš da kupiš, oni su to bez problema uvozili i niko drugi nije mogao da na tim free shopovima. Arkan je verovatno imao monopol nad gorivom. I to je to, podelili se lepo poslovi i to je tako funkcionisalo. Drogu je mogao neko da radi, ne svi,
i tako dalje. Dok danas u Srbiji radi, svi živi rade drogu i evo, kaže, u Crnoj Gori rat je izbio između dva klana, jedni što švercaju cigare, a drugi drogu. Rat bukvalno izbio. Da. Da li je Arkan imao nekog neprijatelja direktnog u poslu ili bi to država rešavala ako bi neko pokušao? On je mogao sa državom, jedino dođe u problem i ni sa kim više. Niko nije smeo da pomisli da se meša u njegov posao. Ni da pomisli. Jedino s kim je on mogao imati problem, mogao imati sa Crnogorcima. Ali tu je postojao neki verovatno fair sporazum šta će ko da radi, gde će ko da plasira svoju. Milo je, zna se, radio cigarete. Arkan je radio naftu. I to je to. I tu je postojao fair sporazum i ko se umešao u te neke stvari i nije se dugo nanosio glave. Da, znamo da je tu svašta bilo. Svašta bilo. Da li ste vi možda imali neku situaciju, dakle, da, na primer, policija dođe negde da treba da uhapsi nekog i da ga možda čak i uhapsi i da se onda direktiva neka daje da mora da se pusti čovjek? Ne. Ja u karijeri to svoje nisam imao. Jer mi smo ipak radili sa ubicama i onda teško je tu mogao neko da se umeša i da traži neke povlastice. A jesu li probali? Ne, ne, ne. Niko nije probao. Ne. Ne mogu da to pričam, jer niko stvarno nije... A da li se neko koga biste hapsili vadio na to da radi za službu, kao, e, pa ja radim za službu, znaš ti ko sam ja i ostalo? Ja nisam imao, to opet kažem. Ja nisam. Imali smo samo jednu situaciju, kada je 93. godine u julu meseca bile su neke demonstracije u Beogradu koje je organizao Srpski pokret obnove i bila je velika gužva ispred parlamenta. I čovek je pucao iz pištolja i ubio policajca. Mi smo tog čoveka uhapsili, zvao se Dalimir Banović. Imao je legalno oružje u posedu. Imao je teteja, sećam se, i neki pištolj, ne znam, Smith & Wesson recimo. I mi smo oduzeli to oružje, izveštačili, dokazali da je ubijen policajac sa tim. I taj čovek je pušten posle izvesnog vremena. I rekao je da je on, nama je, ovako smo se slučajno sreli na semaforu, kaže, šta sam vam rekao da će me pustiti služba na slobodu. Znači, stavio nam je do znanja da je to uradio za službu državne bezbednosti da bi se iskompromitovao Vuk Drašković. Sad ubiješ policajca i oslobode te. A šta drugo? Dalimir Banović se čovek zove. Da li služba stvorila neke stranke? Ja mislim o demokratske stranke i Jovica Stanišić da je napravio 10 stranke. Eto, o demokratske stranke. Jer jedan naš gost koji je nažalost preminuo, Zvonimir Trajković, je ovde rekao da je on rekao Miloševiću da se napravi Srpska radikalna stranka, zato što su se Vuk Drašković i Vojislav Šešelj posvađali, a kumovi su, i onda je hteo da im... Ne, ja znam pouzdano da je Jovica Stanišić napravio od demokratske stranke više stranaka. Liberalnu stranku, demokratsku stranku Srbije, Građanski savez Srbije i ne znam, još par stranaka. Sve to niklo iz demokratske stranke, čiji su tvorci bili Kosta Čavoški, Nikola Milošević, Vojislav Koštunica, Zoran Đinđić, Vesna Pešić, Mićunović i tako dalje. E onda od tih stranaka izniklo je još jedno 7-8 stranaka. Da li su ti lideri isto radili za službu? Pa neki jesu, verovatno. Neki jesu. Koji su zavrbovani još bili iz vremena stare Jugoslavije. Da bi bušili takozvane neke slobodoumne snage u komunističkoj Jugoslavi. Verovatno da jesu. Za Mićunovića to svi pričaju da je zavrbovan još i haj. Za vreme Golog otoka. Da li je Vuk Drašković isto radio, obzirom da je on radio u kabinetu? Pa evo, Pavle, prosta stvar. Naravno, Mike Špiljka, šef kabineta bio, a drugo bio je i dopisnik Tanjuga iz Afrike. U to, boga mi, vreme nisi mogao da budeš dopisnik politike iz inostranstva ako nisi imao dobar kontakt sa službom državne bezbednosti, koja te usmeravala u radu. Znači, morao je da... Morao je, morao je.
Pomenuli ste u prošloj emisiji da je dosta ovih žestokih momaka radilo za, za državu, za državnu bezbednost i tako dalje. Neki su, neki to nisu ni krili, kažete da se neki hvalili time. I onda se postavlja pitanje da li su svi oni stradali baš zato što su radili za službu, da, da bi bili iskorišćeni i posle uklonjeni. Ima i toga, ima i toga. Ali su oni uglavnom stradali zbog svojih kriminalnih aktivnosti po gradu posle 90-ih godina. Mislim da je Giška Božović jedini stradao kao oponent tadašnjoj politici Slobodana Miloševića, Beli Matić, da su bili stvarno direktni oponenti politici Miloševića, da su stradali zbog toga. I što je Beli Matić bio ozbiljan finansijer Srpskog pokreta obnove. Znači, oni su stradali zato što su... To je moje mišljenje. Da, to je moje mišljenje. Nisu hteli da... Nisu hteli da se priklone toj politici i to je to. Eto, to je, to je moje mišljenje. Sad, ovi ostali, kaže, Markan je stradao zbog, jednostavno zbog Holbrookove inicijative da se on prebaci u Hag, a ovi su se ipak uplošili da Arkan upravo zbog toga da bi sebe zaštitio i svoj kapital koji je stekao na nečastan način, da bi možda pričao nešto što ne bi Hagu odgovaralo i dobio je po glavi. A ovi ostali momci, Ljuba Zemunac je poginuo kako je poginuo, Jusuf Bulić je isto poginuo pod nekim čudnim okolnostima. Eto, to je to. Nema ozbiljnih više, ozbiljnih kriminalaca u gradu nema iz tog doba. Možda imaju dvojica još da su živi, ovo ostalo je bižuterije sve. Da, eto, samo kad vidimo onaj film, vidimo se u Čitulji, toliko tih ljudi. Pa dobro, jeste. I ono je, ništa posebno nije tamo bilo. Tako da... Ne mogu ja da trpam Gorana Vukovića u taj koš, Borisa Petkova i tako dalje. Ozbiljni ljudi nisu se gurali u takve priče. Nisu. Drugo, i služba državne bezbednosti Hrvatske i Bosne i Hercegovine imala je svoju ekipu koja je radila preko i čistila, da kažem, tu neku emigraciju. Isto, imali su oni isto ozbiljnu ekipu ljudi koji su radili preko. Nije samo odavde to išlo iz Beograda. Da, to su ti bili, ajde da kažemo, izdajnici, odnosno neprijatelji u inostranstvu. Pa eto, emigracija, ustaška, četnička, balisti i tako dalje. Oni su glavna meta naših službi bili ili iz nekih intelektualnih krugova ljudi koji su, eto, na jedan intelektualan način zagovarali separatizam u Jugoslaviji, da Hrvatska, najviše su Hrvati u tome se isticali, koji su odavno inicirali da, da se Hrvatska odcepi od Jugoslavije, da bude nezavisna država i tako dalje. Međutim, uspeli su u tome. Jer je uvek i hrvatsko komunističko rukovodstvo Pavke bilo povezano sa hrvatskom emigracijom. Po bilo kojoj osnovi. Da, ne to kažem, se vidjelo 90. Ne kažem sa ovom ustaškom, ekstremnom. Nego sa, poput ko što je bio onaj što je ubijen u Parizu, Bruno Bušić, i tako neki ljudi iz tih intelektualnih krugova koji nisu zagovarali terorističke aktivnosti. Oni su isto pobijeni od strane Hrvatske službe bezbednosti. Onaj Vinko Sindičić i ona ekipa, oni su ozbiljni igrači bili, Perković, Zdravko Mustać i tako dalje. Sindičić, njega su ubili onako, kažemo, na... Ne, Vinko Sindičić je živ. Ne, ne njega, nego ovog drugog, Bože, to mi je pričao Šoškić. Da. Da. Setit ću se kako se zvao čovek. Njega su ubili u nekoj kafani u kojoj je došao. Jeste, to je bilo, znam za taj slučaj. Sprašili ga i nikom ništa. Da. Inače, kada govorimo o tome, znamo, dakle, kada je počeo rat, da je Stipe Mesić išao među tu emigraciju da skuplja novac. Novac. I podršku. Da. Jeste. U Australiju je išao, pa Gojko Šušak je bio ekstremno ustaško krilo u hrvatskoj emigraciji u Australiji. Da, koji je došao. I bio posle ministar odbrane. Da, koji je došao iz Australije. Jeste, došao iz Australije. Da. Još tih ljudi, dakle, koji su bili u inostranstvu, eto, govori se da su došli ovde,
zato što više nije moglo da se radi po Evropi kako su radili. Da li je to tačno? Dakle, ovi neki koji su radili za službu, pa kada je počeo rat? Pa kad je počeo rat, oni su proterani jednostavno iz zapadne Evrope. Proterani su. Došli su ovde i drugo, pretila im je velika opasnost da budu likvidirani od drugih službi u Evropi. I oni su došli ovde, našli utočište u Srbiji i naravno na neki svoj način su možda bili uključeni u rad službe. Najgore ono bilo što su ubijali neke, da kažem, političke oponente Slobodanu Miloševiću. Ja kažem, ne mogu da verujem da je Vuk Drašković, da tadašnja vlast nije znala za atentat na Vuka Draškovića, za ubistvo Ivana Stambolića i drugih nekih ličnosti u ovom gradu. Jednostavno, upetljali su se mnogo u neke stvari bile koje nisu trebali da rade. I u debeo kriminal su se upetljali. Trgovina akciznom robom, drogom i tako dalje i tako dalje. Da li je tačno da je Legija preplivao Dunav da bi donosio neku robu i ostalo? Legija, čisto sumnju. Jednom su imali akciju, to znam pouzdano, dole Prahovo, kad su tanker rumunski presreli i skrenuli ga, istočili su naftu i posadu vratili za Rumunije i Brod. Ili je to bila neka taktička varijanta da Rumuni su to namerno pustili da bi se embargo prekršio i tako dalje. Da je Legija preplivavao Dunav, čisto sumnju. Kako je on robu mogao, nikako. To je Kristijan pričao neke priče tamo s nekim sajlama, bez veze, nema to veze. Jer to je ipak, da kažemo, velika... Ma, to je rizik, prvo, jedan je teško, tehnički, izvodljivo. Možda se ta napravila sajla da ti prebaciš ljude, kao ljude, recimo jednu borbenu jedinicu da prebaciš tamo ili nekoga da prebaciš da bi se, kako oni kažu u žargonu, štekovo tamo. A inače neku ozbiljnu robu da ti prebacuješ, to je jako teško. Tehnički je teško bilo, Pavke, to je izvodljivo. Da, pogotovo što je Dunav tu i širok. Dunav je Dunav i širok i brzi i tako dalje. I prolaze brodovi. Prolaze brodovi, a kako iskidali tu sajlu očas posla, mislim. Mislim, to možda je eventualno da se prebaci ljudi. To je moglo da posluži toj svrsi. Inače ovako je jako teško. Sve je moguće, ali ne veruje. Tehnički je teško to izvodljivo. Kako su stajali s renomeom naši kriminalci po Evropi? Dakle, da li su bili omraženi da su govorili da su oni među najgorima ili šta već? Kao kad kažu, na primer, kažu najgori su, ne znam, najgora je, najopasnija ruska mafija, nje se čuva i ne znam, i tako dalje. Naši su bili kokošari tamo. Sem nekih ljudi, kao što je pokojni Ljuba Zemunac bio, to je ozbiljan, da kažem, bio bandit u to vreme. Možda pokojni Giška Božović, onaj Joksa u Skandinaviji što je bio. A ovo ostalo, to su bili lopovi uglavnom. Lopovi. Eto. Ako to možeš nazvati ozbiljnom mafijom, onda je to ozbiljna mafija. Daleko je to od ozbiljne mafije. Zna se koja je ozbiljna mafija bio u Evropi. To su bili Italijani, Albanci, Jermeni, kakvi Srbi, Majak, odnosno Jugosloveni, ništa toga. Sem Ljube, pokojnog Zemunca, pokojnog Giške Božovića, ovo ostalo je, eto, bili su onako, eto, lopovi, dobri džeparoši bili, provalnici, ništa posebno, ništa posebno. Pavke, niko od njih nije lovu zaradio preko. Svi su ovde kapital stekli. Svi su ovde kapital stekli u ovoj jadnoj raspaloj Srbiji 90. godini. Niko nije doneo te pare iz inostranstva. Sve je ovde taj novac zarađen. Oni su tamo slati da u stvari nekako odsluže deo svojih kazni. Pa i deo kazni i bilo je ono, evo vam pasoš, idite tamo, kradite ovde, ne smete da se bavite kriminalom i to je to. Da. Inače, niko neke velike pare nije donao iz inostranstva ovde, ne. Ali kažu da su izvodili akcije tamo, likvidacije tih... Pa dobro, šta ubiti nekog emigranta, koga su Kadrija jedino ubili od poznatog Albanca i nikoga više. Nikog više. Ubili, najviše stradalo
ustaša stvarno preko. Služba je najviše njih pobila, ono, braću Jelić i tako dalje, ali šta je srpska emigracija ekstremno radila? Ništa. Nikad nikakav problem nije napravio. Pisali novine o Svetosavlju. Luburića isto su na... Da, pa Luburića, šta je Luburić uradio? Pa je tek 60 i neke godine stradao. Da. Artuković isto, donet na nosilima u Zagrebu. Da, još kažu da je tu napravljeno kontra, da je on tu doveden, da u stvari agituje za nezavisnu Hrvatsku. Pa naravno, i uspeli su svemu tome. Podigao moral hrvatskom narodu. Da, kažu da je toliko godina živ bio. Pa Pavelić, šta, da ga nije onaj Jovović, ranije živeo bi najnormalnije. I umro je u Španiji. Da, umro je u stvari zbog tog ranjavanja. Pa od posledica, navodno, tog ranjavanja je umro. U Argentini je ranjena, umro u Španiji. Koliko je dugo živeo takav zlikovac? Pod okriljem Vatikana je živeo. Pod okriljem Vatikana. Da li Vatikan ima službu ili on deluje preko sveštenstva ili kako? On ima svoju ozbiljnu službu Vatikana. Evo imate jednu interesantnu priču. Koja je prva služba saznala da se sprema državni udar u Kraljevini Jugoslaviji? On je ono... Vlada Cvetković Maček, pa kad su Simović i Mirković, da, izvršili državni udar, prvo je saznao Vatikan. Kako? General Simović u svojoj kući imao Zusku, onu kućnu pomoćnicu, godinama. I koja je kada čula priču, pošto je ona dugo radila kod Simovića i ona se slobodno kretala po kući, ona je čula priču između Bore Mirkovića, ovog generala, i Dušana Simovića, i izašla je samo kao, nju niko nije pitao gde ćeš, šta ćeš, normalno žena ide, kupi na pijacu, donese stvari. Ona se obukla i otisla je u papski nuncijat, onaj što je u Svetog Save, i rekla tamo kome treba da kaže da se sprema državni udar u Beogradu. I Vatikan je prvi došao do tog operativnog podatka. Samo zato što je katolkinja, ništa više. To je jedini njen primarni motiv bio. Zato je ta služba najjača na svetu. U tom smislu. Nije ona, ne pravi ona te akcije. Da, ona ne mora da vrbuje, ima dovoljno ljudi koji će... Ona ima samo na verskoj osnovi, iz ubeđenja da dođe i da kaže. Eto, to je interesantna i tačna priča. Ona je otpevala državni udar, Zuska. A ko je u situaciji u kojoj smo bili kao zemlja, dakle, ko je računao, na primjer, na te žestoke momke za neku situaciju, na primjer, ako treba da se, odnosno, da li bilo planova, ne znam, da se likvidiraju ovi, pomenuli ste Vitači i Haradinaja, da li bi se ovi žestoki momci iskoristili za to? Ili neki kažu, ne znam, hteli su da likvidiraju Alizetbegovića, Tuđmana i tako dalje. Ili bi to morali neki... A šta bi dobio sa likvidacijom Alizetbegovića i Tuđmana? Ništa. Oni imaju svoje, oni imaju svoj narod iza sebe. Nisu ni oni naivni. Jaka je muslimanska populacija u Bosni i Hercegovini i na ovim prostorima. I drugo, iz celog sveta su oni podršku imali. Iz najbogatijih zemlja, Saudijske Arabije, iz Emirata imali su podršku. Ali da ti dopustiš Haradinaju i Tačiju da i dan dana živi, šetaju, ja to ne mogu da shvatim. Zašto Naser Orić dolazi u Srbiju u lov ovde i komotno se kreće po Srbiji? To se i dalje dešava. Naravno, i dalje se to dešava. Zašto Nasir Kiljmendi dolazi u Srbiju? Njegov sin dolazi kod Buhe u Surčin, Nasera Kiljmendi. A to se zna, čoveče, nije to nikakva tajna. A Nasir Kiljmendi je... On je u Bosni nešto. U Sarajevu živi. Da. Njemu je zabranjen ulazak za vreme predsednika Obame, je zabranjen mu ulazak u SAD kao opasnost po nacionalnu bezbednost SAD-a. Naseru Kiljmendi. A to je sad i Zvonko Veselinović isto urađeno u strane ove američke administracije. Pa nije to slučajno, Pavković. Ne možemo mi stalno da pričamo, nas mrzi neko. Hajmo da budemo malo realni. Naser Kiljmendi, ovaj Zvonko Veselinović, radi sa visokim policijskim funkcionerom u Beogradu, radi i izgradnju stambenih zgrada. I taj se policijski funkcioner busa u prsa da je on veliki i pošten policajac. A sa njim radi stambene zgrade i uzima profit od toga. Visoki policijski funkcioner u MUP-u Srbije, general.
I onda o kakvoj mi pravnoj zaštiti da pričamo, šta da očekuje ovaj narod, ko će da ga štiti, ko će da vrati Kosovo? Pa ne možemo s takvim tipovima da vraćamo Kosovo, verujem. Ne možemo. Nego sa ljudima kao što su bili general Nebojša Pavković, Vladimir Lazarević i ostali ljudi. S takvim ljudima možemo vratiti Kosovo. Sa ozbiljnim ljudima. A ne sa službom državne bezbednosti koja je dozvolila da 600.000 šiptara bude imalo, duge cevi u posedu. I to i stotine kilometara fortifikacijskih objekata po Kosovu. E, s takvim tipovima ne možemo da vratimo Kosovo nikada. Niti ćemo ga vratiti. Dok ne budu časni, pošteni, visoko moralno i etički ljudi vodili vojsku i policiju, možemo samo da sanjamo o povratku Kosova. Pa da, i dosta, ali dosta policija... Od Nebojše Stefanovića da očekuje da mi vrati Kosovo. Dijane Hrkalović, Jadranke Joksimović, ove, kako se zove, što se šminka Korakunova, kako se zove ova ministarka za energetiku, Zorana Mihajlović i tako dalje. Takvi tipovi da ti vrate Kosovo, ne mogu. Marijan Rističević i tako ti likovi, i da ne nabrajam dalje. Ne možeš od takvih ljudi očekivati da će vratiti Kosovo. Ne možeš. Ti moraš imati jake ljude, snažne ljude, moralne ljude. Moraš imati ozbiljnu državu, a ne samo šuplje priče. Zapale mašinu u Lazarevcu od 18 miliona evra i nikom ništa. Kao istražuje to služba. Šta istražuje? Je li to namerno zapaljeno? Pa Joki nije. Kako, Pavke? Na ovoj minus, u velikoj temperaturi tamo da se zapali mašina i da sve izgori do... Ja nikad nisam čuo da je takva neka mašina da se zapalila. Pa tako je, zapalila. Pa to je to. To je klasična sabotaža. I nikom ništa. Sve je to normalno. Sve je super. Idemo dalje. Idemo na referendum o promeni ustavnih odredbi u pogledu pravosuđa i tužilaštva i tu pucavela bude klasična. A zašto ne implementiraju ustavne odredbe o pravosuđu i javnom tužilaštvu iz Ustava Italije i Sjedinjenih Američkih Država? Najprostija stvar. U borbi protiv organizovanog kriminala, pranju novca, finansijskim tokovima novca... I da vidiš kako bi se rešili problemi. I plus krivične sankcije implementirati u naše krivično zakonodavstvo. E, da vidiš kako bi to lepo bilo. Pa za utaju neku poreza dobije neki zemljak 250 godina zatvora, bez prava na pomilovanje. Ovde bi se prvo ljudi čudili, razumeš. Ovde si frajer ako utajiš porez 10 miliona evra. Jok, šmeker, zezno državu i tako dalje. E, to tamo nema. Da, ali si, što kažu, zeznuo i sistem da, ne znam, neko neće dobiti socijalnu pomoć ili tako nešto. Socijalnu pomoć? Pa socijalna pomoć je mnogo jaka u zemljama zapadne Evrope. Evo, cigani iz Mileve Marić-Anštaj, tamo gde ja živim, idu na 6 meseci u Austriju, dobiju socijalnu pomoć par hiljada evra, pa se vrate, pa onda drugi član porodice ode i tako donose pare. I počeli oni da diluju drogu po kraju. To je to. Socijalna politika na zapadu je vrlo jaka. Vrlo jaka socijalna politika u pravom smislu reči. Ali moraš da zaslužiš socijalnu pomoć. Stvarno kad nisi sposoban da radiš. A ovde ja gledam, ima narodna kuhinja tamo kod mene u mesnoj zajednici Kozare. Evo, možete dođite da vidite. Znači, ja sve javno pričam. Dođu, uzimaju klopu iz one narodne kuhinje, a svi stoje u redu i imaju mobilne telefone koji koštaju po nekoliko stotina evra. Ko plaća te telefone njima, a dolazi da uzima klopu za džabe tamo? Da, to je kao i kad pominjemo migrante. Jeste, video si one mobilne telefončine, sve ovolike neke, jaki, mladi ljudi, to je vojska. To je buduća vojska Allahova u Evropi, što je... Pisao još Dejan Lučić u onoj njegove knjizi Četvrta Arabska Republika, tako nekako. Da, Islamska Republika Nemačka. Islamska Republika Nemačka, bravo Pavki. E, da. I Tajna albanske mafije, to su legendarne njegove knjige. E, to je to. Dosta, kažemo, i pripadnika policije i službe je stradalo 90-ih, evo...
Htio sam da pomenemo Milorada Vlahovića, jeste... On je ubijen u Beogradu, nije on poginuo na Kosovu, Milorad Vlahović. Da, on je... U Kneza Višeslava, gore, došao je na futbol i ubio ga neko iz braka, da, u Košutnjaku. Da. On je ubijen, ali je prethodno nešto bio smenjen i, ne znam, nekih stvari, smenjen je bio u službi i onda je došao tu futbol da igra jednu večer i ubili su ga, Radovan Stojičić, Bađa i Sto, on je ubijen u Mama Mi, general Buha, ubijen... Zašto je general Buha ubijen? To niko ne zna. Njega je najverovatnije ubio, po svim našim operativnim saznanjima, Sretko Kalinić. Zašto? Ne znam. General Buha, eto, i ubijen je naš inspektor Dragan Radišić, prvi, 96. godine, 1. februara, u ulazu svoje stambene zgrade sleđe mu je neko prišao i ubio ga. Posle toga je ubijen Dragan Simić, naš bivši načelnik krvnih delikata, tada je bio načelnik policijske stanice Savski Venac, on je isto ubijen ispred svojih službenih kola. Eto, to je to. Nikad ništa od toga nije rešeno. Nažalost, nikad. A Bižić? Bižić isto je. Bižić ubijen ne zato što je bio policajac, nego zato što je bio prljav policajac. Zato je ubijen. Je li tačno da je on sređivao ubistvo u Nani, dakle da je pomogao izvršiocima? Nemam šta tu da pomaže. Najverovatnije da je ubistvo izvršio Darko Ašan i da je Vesko Vukotić preuzeo delo na sebe. E, to su te već priče iz okvira službe državne bezbednosti. Tu je nečasan posao odigrao pokojni ministar policije iz Jagodine, Vlajko Stojiljković, koji je rekao da je Beogradski SUP jedna kokošarska organizacija i da je treba vratiti pod ingerenciju MUP-a Srbija. Mi smo bili pod gradskom skupštinom u to vreme. Tu je on odigrao po meni jednu nečasnu ulogu i upropastio Beogradsku policiju. Sa negativnim selekcijom kadrova i jednom totalnom diskreditacijom u profesionalnom smislu. Dosta toga se dešavalo tada, vi ste dosta toga i videli i čuli, svakako da će neke stvari ostati za uvek tajna. Naravno, kao u svim službama. Da. S vremena na vreme neko napiše knjigu koja radi u službi, napiše neku knjigu i to nešto malo se otkrije, a neki tvrde da čak da je to i direktiva, da je to poslednji zadatak kao koji daje služba da bi još više zamutio vodu. Jeste, to je normalno. Pa vidite, Pavke, kad služba treba da odradi neki posao koji će uzburkati javnost, kontraobaveštena služba odmah priprema lažnu priču, da li me razumete? Znači, priprema se ubistvo, recimo, na Ibarskoj magistrali, kontraobaveštena služba već servira sasvim drugu priču, da su to uradile strane agenture, da takav način likvidirana ljudi je izmislila turska obaveštajna služba i tako dalje i tako dalje. Zamagljuje se prava situacija. Kao što je za Zorana Đinđića izmišljeno, te ubio ga Mosad, te ubio ga ovaj, te ubio ga onaj, u stvari ubili smo ga mi. Srpski krupni kapital je ubio Zorana Đinđića i tu nema pre. To će se dokazati jednog dana. Eto, to je to. Tako da jednostavno, tajne službe su, zato se i zovu tajne službe. I nema tu ništa novo, ništa nenormalno, nego jedino kod nas se to samo dobro vidi zato što smo mi mala zemlja i po površini i po broju stanovnika. I onda to upada u oči. Znate ona čuvena srpska priča, rekao mi čovek. Odakle znaš, rekao mi čovek. Eto, tako to funkcioniše kod nas istina. A istina je sasvim drugačije. Sasvim drugačije je istina. Vi imate ljude koji autoritativno dođu u javnost i pričaju o tajnim operacijama službe državne bezbednosti. To je malo čudno, razumete? Ja nikada ne bi mogao da izađem u javnost i da pričam da sam organizovao akcije da se ubije neko. Pa znate kad bi izašao i pričao o tome? Nikad. Ja mogu da pričam o akcijama službe javne bezbednosti. Zato se i zovemo mi javna bezbednost. Što mi moramo da obelodanimo naš rad. Zašto? Zato što mi o našim akcijama obaveštavamo tužilaštvo, obaveštavamo advokate, ljudi, i mi moramo javno da radimo. I naš rad mora javan da bude.
Ništa tu loše ne... Ja ne mogu da prikrivam ubistvo nekih ljudi. Ne mogu to da radim. Kako ja da prikrivam ubistvo Pavleta Bulatovića, jednog častnog i poštenog čoveka i ministra odbrane naše zemlje, koji je bio častan i pošten čovek? I to na kraju krajeva nije ubistvo bilo, nego teroristički čist akt. Ubiti ministra odbrane je teroristički akt, je li tako? Da, bilo kog državnog funkcionera. Ili policajca. Pa i policajca, da, to je teroristički akt. Ako ubiješ policajca i zasede. Da. Šta je Dragan Radišić bio? On je bio policijski inspektor krvnih delikata. Nije on bio na nikakvoj političkoj ili državnoj funkciji, pa da je on bio toliko bitan da se likvidira. Ubijen je policajac i zasede. Ubijen je Radovan Stojičić Badža. Ubijen je, da ne nabrajam, već smo to ponavljali više puta. To su sve teroristički akti. I nema tu priče. A mi nikad podršku Pavke nismo dobili iz neke tajne ili vojne ili državne bezbednosti, nikad nijedan operativni podatak nismo dobili. Nego smo sami to kopali, radili koliko smo mogli, naravno Pavke. A naši resursi nisu mnogo veliki. Mi smo gradska policija. Na nivou grada Beograda radimo ubistva, ako se desi u Beogradu, ubije neko neku babu u stanu, čoveka na ulici, kriminalca nekog, obračun kriminalaca i tako dalje. To je naš nivo bio. A mi da radimo, da zadužujemo prijave za ubistvo ministra odbrane, za ubistvo direktora nacionalne aviokompanije, ubistvo predsednika fudbalskog saveza, to su sve ljudi sa predznakom Jugoslavije. Ministar odbrane Jugoslavije, direktor fudbalskog saveza Jugoslavije i direktor jugoslovenskog aerotransporta. Ima to svoju simboliku. Da, znamo da je tu bio i taj sukob tih... Da, ne pričamo, pričali smo to u prošloj... Savezni sup, pa republički, pa gradski, pa svega i svačega, ovaj, pa svačega je tu bilo. Da. Pričali smo prošli put o Bulatovićima, o Žiki Petroviću. To je toliko jasno, Pavke, da, mislim, deplasirano pričati. Ne može tu niko ništa više da uradi. Veliki je protok vremena, ali eto, nije loše da ljudi znaju. Da ljudi jednostavno znaju. Vi ste imali dosta, da kažemo, informacija i od tih žestokih momaka. Apsolutno. Da li su oni dolazili sami da se nude? Ne, nisu se oni sami nikada nama nudili, nismo mi njima bitni bili toliko. Ali smo im bili bitni što su znali da njihove glave uvek vise o koncu, pošto se bave tim poslovima za državu. I onda su jednostavno u nama nalazili ljude kojima su se mogli poveriti za tako neke stvari. Eto, to je to. I onda on dođe, šta kaže, hoću da se vidim sa... Kroz neki razgovor, eto, najbolje u neformalnim kontaktima vi dođete do tih informacija. U neformalnim kontaktima. Neće on to u policijskoj stanici? Ne, Bože, sačuje da dođe upravo u našu pa da priča to nikada. Ali u neformalnim kontaktima, da kažem, poluprijateljskim kontaktima, ispričaju vam dosta toga. Da li su neke vaše kolege prelazile tu granicu? Jesu. Pa da odu na onu stranu? Jesu. Ja sam to nazivao prelaženjem svojih kompetencija u ratu. To je najveća varka policajaca bila kada oni u jednom trenutku pomisle da im kriminalac može biti prijatelj. Nema tu prijateljstva. Čim ti pređeš tu granicu, prvi koga će kriminalac namestiti bit će policajac. Što se i pokazalo. Arkana je ubio policajac, je li tako? Predsednika vlade je ubio policajac. Potpukovnik MUP-a Srbije Zvezdan Jovanović ga je ubio. U mnogo drugih sukoba u gradu su velikih ubistava umešani policajci bili. Na ovaj ili na onaj način. Umešani su bili. Čak se pominje da je Marko Milošević jednom prilikom rekao za boj Amerikanca da ga je policija uklonila. Ne mogu to o tome da pričam. Pavke, ja mogu pričati o onome za što imam makar i operativne informacije operativnog karaktera. Za to ne mogu. Voja Amerikanac je vrlo tu kontroverzna jedna ličnost u ovom gradu. Za njega se vezuje povezano sa crnogorskom službom i sa srpskom službom. Ja pouzdano mogu reći da je Voja Amerikanac direktno učestvovao u ubistvu na dva čoveka na
trgu Franša de Perea dole, onaj Ćosović i Jovanović što su ubijeni, i jednom je od njih Milo bio čak i na sahrani Đukanović, a radili su cigarete na veliko. Za to pouzdano znam da je direktno umešan bio Voja Amerikanac, kao i ubistvo, Ćentino ubistvo. Oni, pokojni Branko Roganović, su bili Ćentu i Maju Pavić. To pouzdano znam. Za ovo ostalo ne želim da komentarišem, jer nemam pouzdane podatke i ne želim da lupetam gluposti. A za ova dva ubistva sam, odnosno dva dvostruka ubistva sam ubeđen da je on, pouzdano znam da je on učestvovao. Zbog čega, evo, pomenuli ste Maju Pavić, zbog čega je ona stradala? Kolateral. Nema, znači, nije se vodilo računa. Ne, ko je bio s njim morao je da strada. Nema tu... Ali bilo je situacija kada bi oni ostavili, znači ubica bi ostavio, pa dobro, oni nisu ljudi. Bili maskirani kad su to uradili. Prišli su bez fantomki, bez ičega i ispucali Ćentu i nju. Eto. Da, to je, da kažemo gledacima, dakle, to je kuma. Kuma Ceci Ražnatović. Da. I oni su se tu i upoznali, Ćenta i ova, kako se zove, Maja Pavić. I počeli su da se zabavljaju. Bio su ozbiljno rade zaljubio u nju. To je trebalo isto venčanje da bude. Eto, on je ipak omekšao tu bio, došao je u klub književnika. Pazi, Ćenta da ide u klub književnika na večeru sa devojkom, malo smešno. Pljas tu ispred. Da, u Francuskoj. U Francuskoj, da, ispred, da. Kluba književnika, tačno ubijen tu. Da. Da li su neki koji su prešli, ja da kažem, u legalne tokove, pokušali tako da naprave deal sa državom, da više ne moraju da rade za nju direktno te prljave poslove, nego da ali da nastave da sarađuju s državom, ali na taj neki način da ih pusti. Niko nema, ja da znam. Ne. Vi imate ljude koje zovu danas tajkuni, koji su u vreme socijalističke Jugoslavije prljavo steče novac. Tada je najveća pljačka bila imovine. U vreme od 80-ih godina pa na ovamo. To su stravične pljačke bile. Pokušali su te pare da ulože u legalne tokove. Međutim, ni oni nisu uspeli. I oni su stradali po raznim osnovama. Da li se istraživalo šta se desilo Ratku Butoroviću, Vatikanu? Uverio. Ništa više. To mi je čovek, kolega, rekao iz Novog Sada, uverio, jednostavno, i eto, ništa čudno. On je bio isto kontroverzan, ali... Jest. Radio je, imao fudbalski klub Vojvodina, držao onaj hotel Park. E sad, Pavke, to je ono što smo prošli put pitali. Gde je državno tužilaštvo da sprovede istragu, da se kaže, dobro, gospodine Buturović, odakle vama pare, ajde da vidimo da kupite fudbalski klub Vojvodina, da kupite hotel Park. Ne imate ovakvu vilu u Novom Sadu, a nigde ne radite. Ajde vidimo kako ste došli do tog imetka. Toliko što radi Italijani, FBI, američki i tako dalje. Krene se u finansijsku samo istragu. U finansijsku istragu. Pa na Darku Šariću su se olupali zato što nisu radili finansijsku istragu prema njemu. Nego su tražili neku fantomsku drogu, koja nigde nikad mu nije dokazala. 8 godina čovjek bio u istražnom zatvoru, nisu mu dokazali ni 2 grama heroina. Pavke, a tolika imovina u posedu. Tolika imovina u posedu. E, to je ono što pričam, Pavke. Ne može se organizovani kriminal rasturiti što će gradska policija da istražuje neko ubistvo. Nego se mora udariti po imovini tih ljudi. Znači, upratiti njihove tragove novca, gde ga peru i kako ga i na koji način ubacuju u legalne tokove u ovoj državi. U legalne finansijske tokove. A u legalne finansijske tokove, ponovo ponavljam, novac se ubacuje samo putem korupcije. Prljavi novac. Ni na koji drugi način ne može. A to kod nas se još ne radi. A koliko je bilo ponuda da, na primjer, vama, da li bila neka ponuda od nekog kriminalca da vam nešto on učini ili tako nešto, ne, da su probali? Nikada. Da vas... Ja nisam imao ponudu, ti to moraš spoljnim manifestacijama da im daš signal, inače nikad mi niko nije ponudio. Šta to uradi policajac pa da signal? Pa da signal što jednostavno uđe u priču sa njim neku,
krene se od sitnih činjenja usluga, da mu provjeri da li ima potragu, da mu pomogne da dođe u legalan posjed oružja i to je to. Od sitnih tih uslugica i tako. Ja nikada nisam pomogao kriminalcu ni pasoš da izvadi, ni ličnu kartu, ni, a da ne pričamo o pištolje. Nikad nikome u životu ja nisam sredio da ima pištolj. Pitao sam jednom za jednoga druga i onda mi je načelnik tadašnje policijske stanice Čukarica, bio je Mile Novaković, tada načelnik policijske stanice, rekao je, druže, ali on ima, kaže, neko sitno delo kao maloletnik, ukrao recimo biciklo komši ispred vrata. Ništa, rekao, doviđenja, prijatno, Mile, zaboravio. Pa ne, kao nije to, doviđenja, zaboravio. A dečko nije bio kriminalac, nije ništa bio, ali imao kao maloletnik, ukrao komši bajs ispred vrata. A verovatno bi uzeo da ga malo provoza pa bi ga vratio, ali ga navata policija, ne znam, negde i eto. Nikad u životu. E tako se kreće od tih sitnih pavke stvari. Od sitnih stvari se kreće pa onda ulazi se u ozbiljne poslove. Ali kad te uhvate oni u svoje kandže, nema više ništa, gotovo je. Nema povratka više tu. Mi smo pomenuli u prošloj emisiji kako je teklo to, ta predaja Milorada Ulemeka Legije. Da. Tada je ministar policije, odnosno unutrašnji posao, bio Dragan Jočić, koji je doživeo tešku saobraćajnu nesreću posle toga. Nažalost. Da li se otkrilo šta se desilo uopšte tu? U saobraćajnoj nesreći? Da. Pa, po pričama od ozbiljnih ljudi, policajaca koji su tu bili, on je u vrlo pripitom stanju vozio blindu koja je teška oko 5 tona, izgubio kontrolu, udario bankinu, prevrnuo se i povredio kičmenu moždinu i ostao, dobio paraplegiju kao posledicu te saobraćajne nesreće. A onda je ovaj vozač uzeo delo na sebe da je on vozio i odgovarao je za... Znači, lično je ministar vozio? Lično je on vozio, a ne te gluposti, skočio mu ker na glavu, mislim, i tako te gluposti. Prvo, nikad profesionalni vozač koji vozi ministra policije ne bi vozio 150 na sat blindu koja je teška 5 tona. Garanto, ne zbog sebe, ne zbog ministra, nego neću, pa ti je, jako ne volim svoju glavu, pa kako da volim njegovu, onda njegovu glavu, jel tako? Prvo ću sebe da sačuvam, ako realno gledamo, jel tako? Ne mogu ja više voleti ministra nego sebe, mislim. Đilas je bio prisutan kad se to desilo, išao je iza. Išli su u lov. Dragan Đilas. Ne mislim ništa loše. Drugari, prijatelji, kakve to veze ima. Znaju se iz grada, gradska deca, jedan i drugi beogradska, znaju se i tako dalje. Šta? Ništa tu loše ne vidim. Jel' tako, Pavki? Pa, ha, mislim, se druže, šta? Drugari bili, da, iz detinjstva, iz mladosti, išli u lov. Sad što je ovaj bio u jednoj stranci, ovaj u drugoj, to nemam, po mene nikakve veze nema. I posle toga, dakle, imamo tu priču kako je Legija u stvari prevaren, da je on trebalo da dobije neku simboličnu kaznu ili tako nešto. Pa prvo je bila, dok je još Zoran Đinđić pokojni bio živ, dogovoreno je bilo, Đinđić je hteo da prekine više tu agoniju, Ibarska magistrala, ta ubistva po Beogradu i to, i on se dogovorio sa Legijom bio da ovaj, ova dvojica Bujošević i Ilić kažu da je to bila čista saobraćajka, da priznaju delo, ali da nisu imali nameru da urade taj pokolj na magistrali. Nego jednostavno da, eto, preticali su, išli velikom brzinom, nisu uspeli da savladaju kamion i desilo se šta se ovaj desilo. I da dobiju po 15 godina zatvora i aj čao. To je bio dogovor. Međutim, desilo se šta se desilo i oni su dobili zaslužene kazne zatvora, Legija je dobio zasluženu kaznu zatvora i to. Eto. To je suština cele priče. A Legija je, ono što je najinteresantnije, to smo pričali posle predaje, on je papirološki razdužen dole u gradskom SUP-u na odeljenju za potrage, i kolege sa potraga su mu dale sprovodni akt da ide u centralni zatvor po nalogu državnog tužilaštva, odnosno tužilaštva za borbu protiv organizovanog kriminala, ali su ga skrenuli u Kneza Miloša i tamo je, boga mi, po
po našim operativnim saznanjima proveo oko 6 sati i tom razgovoru su prisustvovali Aleksandar Tijanić, Miša Milošević, načelnik resora javne bezbednosti, Dragan Jočić, ministar unutrašnjih poslova, direktor BIA Rade Bulatović i predsednik vlade Republike Srbije Vojislav Koštunica. Šta se tu pričalo, nigde zvanično nije objavljeno. A što je najinteresantnije, ne znam šta će Aleksandar Tijanić da prisustvuje tom razgovoru. To mi nije jasno. Ajde, ovo su policajci, ovo predsednik izvršne, da kažem, vlasti u Srbiji, po čijom je ingerencijom i BIA i Ministarstvo unutrašnjih poslova, pa da kažeš, ajde, eto, da prisustuje, da vidi. Ali šta će direktor nacionalne televizije, to mi nije jasno. To ostaje pitanje... To ostaje da, velika, da, velika tajna. Da li to znači da je on sarađivao sa službom Tijanić? Pa sad... On je bio savjetnik Koštuničin kad je bio Voja predsednik Savezne Republike Jugoslavije. On je bio savjetnik tada za medije predsednika Republike. Gradimir Nalić je isto bio savjetnik. Ona Ljilja Nedeljković je bila šef kabineta. Mi smo tada obavili neki razgovor sa njima, bili po pitanju, ne mogu tačno da se setim, po pitanju Gavrilovića, ja mislim. Dobili smo odobrenje, bili, da obavimo razgovor, jer je bila priča da je pokojni Gavrilović, ovaj pripadnik DB-a, tog dana izašao iz kabineta, Momir Gavrilović, izašao iz kabineta Voje Koštunice, da mu je dao neku interesantnu priču za neke finansijske malverzacije, organizovani kriminal u Srbiji i da je ubijen u Johna Kennedy-a nakon toga. I onda smo mi, rukovodići se tim operativnim informacijama, tražili odobrenje od državnog tužilaštva i dobili smo odobrenje i od ministra i od državnog tužilaštva. Obavili smo razgovor sa Radetom Bulatovićem, Aleksandrom Tijanićem, Ljiljom Nedeljković i Gradimirom Nalićem. Dva puta smo obavili razgovor sa njima, oni su to ljudi negirali, eto, koliko se sećam, ja i jedan moj kolega Nebojša Pavić, sećam se, obavili smo taj razgovor i odgovorili jednim izveštajem državno tužilaštvo šta smo razgovarali sa njima. Eto, ništa kapitalno, nikakve podatke nismo dobili, a o tome da su obavljali razgovor sa Legijom nismo... Mi smo imali pravo to da nismo dobili odobrenje. Nego smo pričali vezano za Momira Gavrilovića. I vi ste to sve prošli. Da. Ovi ljudi koje smo pominjali u prošloj emisiji, dakle svi ti kriminalci, da li ste nekad osetili da neko od njih se kaje zbog toga, da iskreno želi da napusti čega? To? Pa da napusti taj život i da je zapravo zarobljen u svemu tome. Verovatno su to oni intimno želeli, ali nikada javno nisu rekli. Većina njih priča da bi isto to radili, samo na jedan drugačiji način. Eto. Većina njih, barem ja što sam razgovarao nekad u razgovoru sa njima, nikad niko od njih neće da kaže, ja sam kriminalac. Nego on je kao, eto, onako malo opušteni momak bio, voleo je da ne zavisi ni od koga, da putuje po svetu, da se snalazi na svoj način i tako dalje. Ali su uvek govorili da bi istim putem išli, ali verovatno bi nešto samo promenili u svom ponašanju, ophođenju sa ljudima i tako, bili bi mnogo oprezniji i tako dalje. Ali nikad neko da je sad došao i kaže, kajem se, ja bi, ne znam, u sledećem životu volio da budem lekar, inženjer i tako dalje. Ne. To nisam čuo, iskreno rečeno. Pomenuli smo i Boška Radonjića, o njemu se dosta govorilo, pisalo, govori se i dan danas i piše, eto, toliko više od decenije kako je preminuo, da li neki naš, da kažemo, čovek može tako opet da stigne visoko u tom nekom međunarodnom, da kažemo, podzemlju? Nikako u međunarodnom podzemlju nije bio, to je jedna opskurna ličnost koja je radila za službu državne bezbednosti i koja je ubijala naše srpske
da kažemo, političke emigrante u Americi. To on je četnička. Direktno, četnička, da. On je direktno učestvovao u organizovanju ubistva, on i pop Stojiljko Kajević u ubistvu Kašikovića, Dragiše Kašikovića i njegove 14-godišnje ćerke. Zato što su imali štampariju u Čikagu koja je štampala novine Svetosavlje, ništa, znači ono što je zagovaralo neki terorizam, nacionalnu versku mržnju i netrpeljivost, nego eto, pisalo je protiv Titove Jugoslavije, protiv komunizma. Oni čak ni protiv Jugoslavije nisu pisali, nego protiv uređenja, društvenog i državnog uređenja. Da treba da bude više partijski sistem, ne monopol jedne partije, znači šta to ima da, ekstremno? Nisu nema zagovarali ništa. Nasilno preuzimanje vlasti ne, ili tako kao što su Ustaše zagovarale. Oni to nisu. I on je direktno organizovao ubistvo tog Dragiše Kašikovića i te njegove ćerkice od 14 godina. On i pop Stojiljko Kajević. I kakav je on? Šta je on? Ništa. Nula. On je nula od čoveka. Kakav on kriminalac i neka faca iz podzemlja, goti, to bo gluposti najobičnije. Ma to su gluposti najobičnije. Lažovčina jedna najobičnija. I ništa drugo. To mogu evo javno to pričam. Da ubije dete od 14 godina. To je monstrum. A zašto se za njega kaže da bio Don? Don čega? Don na Zlatiboru. Lepinja i kajmaka, to može jedino Don toga da bude, ništa drugo. Moja majka sa Zlatibora rodom, pa znam ko je i šta je on bio. Moja majka direktan potomak porodice Tucovića Zlatibora, vrlo ugledne porodice jedne. Šta je on bio? Ništa, niko i ništa, šljam jedan obični. Boško Radonjić, to je bio on. To je, to nije lepo mrtvim ljudima pričati, ali moram to da kažem, zato što je bio dete od 14 godina. On je jedan od tih koji su radili u Americi. Dosta je tamo ljudi naših, dakle, koji su bili, ali evo sad, zašto Južna Afrika? Zašto idu u Južnu Afriku? Pa idu u Južnu Afriku zato što je to isto jedna neuređena država koja je naša. Gde su crnci preuzeli vlast i pokušavaju na sve moguće načine doknade ono što su izgubili za vreme apartheida. I isto jedno rasulo u pravnom sistemu kao i kod nas i zato se dole odlazi i dole nigerijska mafija vodi glavnu reč. Nigerijska mafija, dole glavnu reč vodi. A oni dole su, eto, našli utočište, oni su dole niko i ništa, oni su rade za južnoafričku, da kažem, tu neku mafiju, nazovi ljude koji se bave drogom i tako dalje i tako dalje. Ništa oni, šta je, Dobroslav Gavrić je čuvao dole ovoga njihovog glavnog mafijaša koji je pao, koji je u zatvoru u Cape Townu, Miki Đuričić je ubijen i masa njih je dole ubijen je ovaj Zemuna, ovaj što je odgovarao za trostruko ubistvo što smo ga mi uhapsili 92. godine, zaboravio sam kako se dečko zove, on je otišao dole isto je poginuo vrlo brzo i ne mogu oni dole da opstanu. Nisu oni kalibar. Da. Ne. A da li imaju kontakt, neko je govorio, ako se ne varam, za ovog čoveka koji je preminuo, koji je bio kao proglašao nekim kraljem kokaina ovde u Evropi, odnosno, da kažemo, na prostoru Srbije, ali samo Evropi, i da on sarađivao direktno sa Escobarom. To je za Dragana Kosmajca se pričalo, da je imao kontakt sa Pablom Escobarom, ok, pa Dragan Kosmajac je čovjek 50 godina u tom poslu. Ništa to nije nenormalno. Platiš, kupiš, i to je to. Nema tu velike filozofije. Ne pričaš puno, i tako dalje, i tako dalje. Ali kaže da je mnogima bio san, u stvari, da upoznaju Escobara. Pa bio je, normalno. Tim ljudima koji se bave tim poslom, naravno da je bio san. Ima mnogo jačih igrača u Beogradu koji su radili kokain. Kad se kaže, radili su ogromne količine, finansirali su preko. I ti ljudi dan danas žive. Nije to ništa sporno. Ako Smajac je radio... I on je uglavnom finansirao poslove preko. Nikad, kad je on bio u zatvoru za to, ovde kod nas, nikad.
On ima robije preko, tamo je padao. U Nemačkoj, u Holandiji i tako dalje. Ovde nije. Ovde nije. Znači, oni su radili, u stvari, radili te neke međunarodne poslove. Tako da. Je, međunarodne. Uložiš, finansiraš posao kao i svaki drugi, Pavke. Skupi se njih 5-6, uloži par miliona maraka, evra, ne znam čega, u posao i onda vrti se to. Imaju svoje dobavljače i tako to ide. Da li su to Kolumbijci, da li Šiptari, da li Italijani, sve zavisi s kim imaju dobar kontakt. Ali tu nema igranja. On je dobro igrao, verovatno Kosmajac, jer on umro je prirodnom smrću, nije ubijen. Verovatno je dobro radio taj posao. Pomenuli smo u prošloj emisiji otmice. Ja. Pomenuli smo otmicu sina. Lepe Brene. Da. Ja. Otmicu Miroslava Miškovića. Bilo je tu još nekih otmica? Bila otmica Miroslava Miškovića, da, Lepe Babovića. Brene, Milije Babovića, ovog malog Vuka Bajruševića, da. I još jednog dečka iz Zemuna. Ima prezime kao ovaj urednik Nina. Kako se prezime? Čulibrk. Čulibrk, da, Čulibrka, da. Jednog momka. Mislim, nema veze s ovim, nego da, kažem, karakteristično je prezime, ovaj prezime. Da. Da. Njega su oteli, eto, to je to. Kako onda oni, kako nastupaju oni? To su Zemunci radili. Pa, lepo, za Lepu Brenu nisu, sina Lepe Brene Zemunci nisu oteli i oni nikad zvanično nisu podneli prijavu za nestanak njihovog sina, nego su otmičarima dali direktno pare i taj se problem rešio. A ovo su ostale oteli i Zemunci sve bili. Eto, istipovani su bili, oteti, isplaćen novac za njihovu otmicu, i to je to. Znači, svi su isplaćeni. Svi, da doslovice, za Miškovića je dato 7 miliona maraka, za Miliju Babovića 15, za Bojana, za Vuka Bajruševića je dato 2 miliona, Čulibrk je, ja mislim, najmanje je dao, nekde oko 500.000, njegov otac nije imao više para, čovek. Oko 500.000 evra je platio njegovu otmicu. Je li neko uspeo posle da vidi te pare koje je platio za slobodu? Pa ne, ne. I to je interesantno. Gde je taj novac od Dušana Spasovića i od Ulemeka? Niko ne zna. Je li onaj dan kad su... Dušan Spasović i kum Luković su namešteni od strane Bagzija i oni su uhapšeni bili. Pretučeni su, najstrašnije na svetu bili i verovatno je od njih traženo nešto bilo da kažu što nisu znali. I oni... Neke stvari nisu znali i ubijeni su posle u Meljaku. Kod Spasojevića je pronađeno 10 evra u džepu, puškom i traljez i ručna bomba. A krenuli ljudi u štek za ubistvo premijera. Znači, najtraženiji ljudi na svetu su bili u tom trenutku. Da. U tom trenutku. Nosi 10 evra bombu. Nosi 10 evra bombu i ne kalašnikom, nego puškom i traljez. Puškom i traljez. Jeste. Da. I nemaju kinte, ako kod kuma Lukovića ni 10 evra nije nađen. I posle je krenula priča od državnog tužioca Zagije Dolovac, da je sa lica mesta u Meljaku odneta torba sa oko 10 ili 11 miliona evra. I da su te pare između sebe podelili policijski funkcioneri komandant Caja, Rodoljub Milović zvani Papaja, Mile Novaković, Čeda Jovanović i ne znam ko još. Da su podelili te pare. Zaga Dolovac ih duži za taj novac. Republički državni tužilac. Što se može proveriti. A da li tačno da je bilo neko blago zakopano? Blago? Da. Ne, za to, Pavke, stvarno ne znam. Prvi put čujem od tebe to. Ili ali da su nešto, imali da. Mesečne prihode stravične od heroina sa Bugarima, tu nema priče. Imali su nekoliko miliona evra se tu uzimalo na mesečnom nivou. Na mesečnom. Čiste zarade, jeste. Pa znaš ti, kad, Pavke, imaš policijsku logistiku, imaš vojnu jedinicu iza sebe koja te čuva, pa možda radi šta hoćeš. Dođu do granice sa rotacijama, onim Mercedesima, Leginim, pokupe drogu, plate i čao prijatno. A to može onda svako da bude bandit na takav način. Eto, to je to. Da, faktički sa državom. A Čeda Jovanović odugovlači svo vreme da usvoji zakon o zaštićenom svedoku. I svi su mogli biti pohapšeni po tom zakonu
i da budu terećeni od strane Čumeta i njegove ekipe koja je to sve znala i koja je imala dokumentovanu tu priču. A što se oni posvađali, Čume pa, i... posvađali se zbog tala. Pa samo zbog tala, ništa drugo, Pavki. Samo zbog tala. Zbog čega će se kriminalci posvađati? Pa nisu se posvađali zbog futbala, malog futbala i tako dalje. Samo zbog para se posvađali. A oni su u stvari krenuli kao deo Čumetove. Čume je njih napravio. Čume je njih napravio. I Čume je dobar bio sa Draganom Markovićem, Krmivojem ovim produktom. Bio je dobar sa naravno napravio je tu zemunsku ekipu, bio je dobar sa Đinđićem, sa Čedom Jovanovićem, s celom tom, onda su došlo je do svađe između Spasojevića i Čumeta, odnosno Legije, i ta svađa je kulminirala pokušajem ubistva Čumeta. Legija je direktno pucao tada na njega, nego mu je zakovala puška, verovatno stari meci su bili i sve su projektili upadali u čauru. I Čume je uspeo da pobegne, ali poginuo je njegov telohranitelj, neki Nikolić, sećam se zvali. Posle je bio onaj... Da, bilo je čak i uključenje direktno u program da. Čumetovo iz inostranstva. Jeste, kada je prozivao... BK televizije, da. Jeste, prozivao je ovog Pažina, naše kolegu, prozivao je još neke ljudi da su umešani u to. Ali ajde, to je sad njihovo kriminalno prepucavanje, mislim. Ne bi čovjek to da diskutuje, zato što nema validne dokaze vezano za sve to. Šta je Čume cveće neko? Pa Čume dok imao policijsku zaštitu koju mu je pružao Rodolju Milović, dilovao je drogu i uterivao dugove po Srbiji. Nikakva tajna nije. Naser Kelimendi kod njega dolazi i njegov sin u goste. Ide kod Fahrudina Radončića u Sarajevo. Koji je vlasnik dnevnog avaza, televizije i tako dalje i tako dalje. I oslobođenja i još svašta i vlasni i ima političku ali ima političku stranku. Stranku SBB se zove, stranka bezbednosti i ne znam čega, još i tako dalje. Da. A inače svi pričaju za njega da je operativac KOS-a i dan danas. I dobar prijatelj sa Naserom Kelimendijom, izuzetno dobar. I da je u temelje te njegove firme, to je najveća zgrada inače na Balkanu. Jeste, to je najviša zgrada, da. Jeste, i ugrađen je heroj. Mislim, ne mogu ja pričati sad Čume, cveće bio, ovaj bio zlo. Ne, zlo su i jedan i drugi. Ne znam zašto se toleriše taj Čume više, to mi nije jasno. Oni su tamo, dakle, bili u Surčinu, posle toga je došlo... Razdvojili su se. Da, bilo je onih paljenja mašina. Bilo Defend Roads, kako se zvala ona firma za asfaltiranje i tako dalje. Sve to uništeno. To je klasična isto teroristička akcija. Kad ti u jednoj urbanoj sredini digneš u vazduh jednu firmu. Nego šta je nego teroristička akcija? Dobio si u opasnost hiljade i hiljade ljudi okolo koji žive. To su te anomalije kroz koje naše društvo prolazi i niko ne reaguje, Pavke. Znaš, niko ne reaguje na to. To je ono što ne valja. Zlo će uvek da postoji. Ali protiv zla se trebamo braniti. Država mora da odreaguje u pravom trenutku i na pravi način. I državno pravosuđe. A ne, nas je sve iznenadilo... Nismo očekivali sneg da padne u januaru, nego sneg treba da padne u julu mesecu, e tako naše državno tužilaštvo isto reaguje. Ništa bolje. Ja uvek ću to da kažem i svaki tužilac nek dođe sa mnom u bilo koji TV duel, u kafanski duel, pa ćemo da pričamo sa argumentima. Ja sam 30 godina radio u službi i znam šta radi državno pravosuđe. I kako radi? Mi smo kontaktirali ponovo gospodina Mileta Novakovića. Slobodno. Da vidimo da li će pristati, eto, ponovo da bude naš gost. Dođe, zašto da ne? Pa ćemo ga pitati, ako želi čak i sa vama da gostuje. Ma može, slobodno. Meni, ja nikakav problem nemam. Nemam nikakav problem. Neko objasni zašto je izignorisao naš operativni podatak za Zorana Đinđića. I smevali su se s tim našim podatkom. A podsjetite samo, podsjetite pa, samo... Pa kad smo bazne stanice upratili, Pavke, upratili smo bazne stanice. Kud god se kretao Zoran Đinđić i njegova eskortna pratnja... Kog dana? Pa to je bilo jedno 10 dana pre ubistva. Ja se sećam da je 26. ili 25. februara smo mi dali operativni taj podatak u BOPOK-u i vladi Republike Srbije. I oni su se smevali sa tim. I smevali se s tim.
i Đinđić je ubijen. A šta ste vi tu otkrili? Otkrili smo bazne stanice kuda god se kretao Zoran Đinđić i njegova eskortna pratnja, da ga je pratilo, ja mislim, 6 ili 8 telefona, samo koji između sebe kontaktiraju. I kuda god se Đinđić kreće, ti telefoni ga prate. I provalili smo o čemu se radi. Da su to takozvani specijal telefoni, koje je koristio zemunski klan. I kad smo mi to napisali, taj operativni podatak, i dali u BOPOK-u i vladi Republike Srbije, oni su se ismevali. Prvi Čeda Jovanović se ismevao sa tim. I desilo se šta se desilo. A šta su vam rekli? Pa ništa. A, jeste da niste možda pratili Đinđića i do Nemačke, pošto je to vreme putovao i išao u neku posetu kod ove Angele Merkel. E, to je bio odgovor njihov. A šta je bilo na Kopaoniku? Na Kopaoniku su trebali da ga ubiju. Ne znam zbog čega se odustalo, da li je bila situacija nepovoljna. Oni su njega par puta hteli zoljama da gađaju. Međutim, ovi zoljaroši koji su trebali da budu, rekli su da je opasno na blindu gađati zoljom, zato što može da sklizne sa blinda stakla i da ode nekontrolisano u nekom pravcu i da pobiju nedužne ljude. Eto. I onda su izabrali... A se znalo to, dakle, tada, baš kad se dešavalo to na Kopaoniku, da li je služba znala? Ne, mi smo to povezali posle sa tim baznim stanicama, Pavke. Mi smo upratili sve te bazne stanice i na Kopaoniku, i pred Saveznom skupštinom, i kod Beogradske pivare. Sve smo upratili mi te bazne stanice. A onda je Branko Bizarević odigrao tu nečasnu ulogu i tog jutra im je prodao rutu kretanja predsednika vlade i ubijen je ispred vlade iz ovoga admirala Geprata, mada ja mislim da je on upucan iz Birčaninove ulice, to je moje mišljenje. Sad mogu da kažem moje mišljenje kao policajca. Kao policajca. Jer suviše kratka razdaljena bila iz Gepratove ulice da se puca. Znači, ti moraš imati snajper barem preko 100 metara da imaš cilj da bi mogao dobro da ga pogodiš. Sve ispod toga je vrlo blizu i nesigurno za snajperistu. Drugo, Zvezdan Jovanović nikad nije bio snajperista. On je bio komandant voda za blisku borbu. Šta znači to na Fruškoj gori ja ispucao jedan metak i upucao pušku? Majke ti. S jednim metkom da se upuca snajperska puška. Pa to ne može ni u crtanim filmovima. Što nije izvađen projektil iz tog drveta gde je upucavao pušku? Pa da se taj projektil izveštači sa inkriminisanom puškom. I čaura sa lica mesta sa Fruške gore što nije upoređena sa inkriminisanom puškom. Ništa od toga nije urađeno. Ali to je ista ta puška koja je navodno kasnije urađena. Ne znam, ne znam, Pavkoviću, veruj mi da ne znam. Nama to dostupno kao podatak nije bilo. Ne znam. Samo znam da nije izvađen, zašto projektil iz tog drveta nije izvađen na Fruškoj. Kako to je s jednim metkom da upuca pušku? Moj otac koji je bio ozbiljno vojno lice, kopnena vojska, kaže minimum 60 metaka moraš da upucaš da bi rekao da je puška, a to je, kaže, jako malo metak. Da bi snajper bio upucan. Minimum 60 metaka po tim pravilima vojske. A vojska je vrlo ozbiljna ustanova kod nas bila. Nije to bila šarlatanska neka organizacija. Jer tamo škole nisu završavali preko veze na kojekakvim levim fakultetima, nego su ljudi stvarno gulili klupu i učili i dobijali činove kako treba i tako dalje. I jedan metak opalio i upucao snajpersku pušku. Pa mislim, odvratno. Da li je bilo različitog vrsta naoružanja prilikom atentata? Ne, bile su, ja sam na licu mesta, pošto sam Jadranko Petković, koji je tada bio načelnik uprave kriminalističke policije za grad Beograd, ja sam bio tada šef odseka na krvnim deliktima, mi smo prvi došli na lice mesta. Ali, znaš kako smo došli, Pavke? On je pozvao mene telefonom i pitao me, jesi čuo da je bilo neko rokanje ovim doslovice rečima ispred vlade Srbije? Ne, rekao, niko nam ništa nije javio. Kaže, ajde doći do mene pa da odemo da pogledamo šta je to. Ja sam otišao, seli u njegov službeni auto i otišao i na lice mesta. Dolazimo dole, vidimo, muvaju se policajci u pancirima, u uniformi policajci,
šta se desilo, kaže ovaj jedan, upucali su, kaže, na premijera, malo je, kaže, ranjen i odvezli su ga na urgentni centar. To je priča. I ja vidim na onom krovu monumenta, ali onaj deo do Gepratove ulice, je ovako jedna pored druge dve čaure stoje. Posle mi ovaj kolega rekao da su to, kad su pogledali, Winchester 308 čaure bilo. Eto. I delovi košuljice projektila na zidu kod ulaznih vrata Vlade Republike Srbije. Delovi od košuljice projektila. A treći metak? Ne. A zašto to govori Milan Verović? Pa Milan Verović, ne znam, da li on čuo i treći metak, to ja ne mogu da pričam o tome, jer nisam bio... Kad se pucalo, ja pričam na osnovu tragova pronađenih na licu mesta. On je dobio jedan metak, Zoran Đinđić je dobio jedan metak. Ali on je postavio pitanje zašto je njegova rana, ajde kažemo, blaža nego Đinđićeva, koja je bila više onako... Pa Đinđić je dobio u slabinski deo. A on je dobio kroz, da kažemo, tvrdi deo tela, kroz leđa je dobio i metak mu je izašao iznad korena penisa. A Đinđić je dobio... Kroz slabinski deo izašao mu je na slabinski deo metak. Tako da je veće oštećenje se tu Pavke vidi. A i druga ugao, sve zavisi pod kojim uglom je metak ušao njemu, a pod kojim uglom je metak pogodio Verović. To je sad već veštaci, lekari sudske medicine bolje mogu da objasni nego ja. Ja kažem, meni sve ono što sam mogao da vidim liči da je metak došao iz Birčaninove ulice. To je bila jedna, da kažem... Gospođa jedna bakica koja nam je dala podatak da su ljudi u istim kombinezonima koji su bili i u Gepratovi dolazili kod nje da je pitaju za kablovsku televiziju, izlazili su na terasu i tako dalje i tako dalje. A šta nam možete reći vezano za, da kažemo, ono što se posle dešavalo, da isto veče se kaže ko je? Pa isto veče, Vlada je... Ne isto veče, posle par sati. Posle par sati dobili smo poternicu Vlade Republike Srbije. Da se traga, pa su naveli ceo zemunski taj klan. I ja sam prvi put tada video da je član zemunskog klana Sretko Kalin zvani Beli. Tada sam prvi put čuo za tog čoveka. Za ove ostale smo sve znali ko su, šta su... A onda je došao Ročko Milović sa jednim kolegom iz UBOPOK-a da pita nas da li mi imamo spisak ekipe zemunskog klana. A oni dobili zadatak da operativno obrađuju zemunski klan i da ga prate vizuelno i putem prisluškivanja telefona. A došli nas da pitaju tu veče ko su članovi zemunskog klana. A mi im dali spisak, evo. Jedino stvarno nismo znali za tog Kalinića. Su sve ove ostale smo, naravno. Još jedno ubistvo koje je uzdrmalo grad i državu jeste i ubistvo, kažemo, advokata Miše Ugljanovića. Da li je to isto deo onih prepucavanja tih zaraćenih strana? Moguće. Ja Mišu Ugljanovića nisam dugo video. Miša je bio dobar policajac, korektan, on je 3 godine smo radili zajedno na krvnim deliktima, onda je on napustio i posvetio se advokaturi, posebno ono vreme mi smo jako teško živeli, imali smo jako male plate, bilo one sankcije, inflacije, mi smo imali marku i po platu, bre čoveče, to nije moglo se živi od toga. Ali eto, Miša je imao položen advokatski ispit, otišao je u advokaturu, posle je ono krenuo sa Zdenkom Tomanovićem oko Slobe, Mire i tu je stekao neku reputaciju i fino je krenula njegova kancelarija da radi i radio, eto, to je sad, to je veliko pitanje zbog čega je on ubio. Motiv je tu, meni je vrlo interesantno saznati. Jer nije se dešavalo da se advokati ubijaju u Beogradu. Ubijen je onaj Izraelac Vlada na Vračaru. To smo rešili, to ubistvo, i našli smo izvršioce. To je isto, to je bio razlog nešto, da li je on plaćen bio, pa nije odradio svoj posao,
i tako dalje, pa je ubijen. Našli smo kolege sa krvnih delikata, uhapsili su te ljude i procesuirali su ih, to su isto crnogorski neki mafijaši bili. E, za Mišu Gnjenovića se još ništa ne zna. E, imaju razne priče, te od Dijane Hrkalović ide, te ide od ovih Škaljaraca, Kavaca, nemam pojma, i tako dalje. Znam da je Mišo Gnjenović branio ovoga Luku Bojovića, da je njegov advokat bio. Dalje, stvarno da pričam nešto ne bi korektno bilo, jer meni ga je stvarno žao. I ja sam, imam određenu empatiju, što kažu, prema žrtvi, jer bili smo kolege, lepo smo se slagali i privatno smo se družili, tako da stvarno ne bi mogao dalje nešto da kažemo. Ja sam već uveliko bio u penziji kad je Miša ubijen i nemam upliv, da kažem, operativnog karaktera u to ubistvo. Stvarno mi je žao. I voleo bi da se reši to ubistvo. Voleo bi da se reši. Evo, ponovo se javnost podsjeća na nerešeno ubistvo Jelene Marjanović. A to je jasno. Ispira se, da kažemo, ljudi ispiraju usta tom pričom već koliko godina ima. Dakle, da, 6 godina. 6 godina moje Pavke ima, pa to je toliko više jasno da je meni više besmisleno pričati o tome. Ja sam sa ovim kolegom Šipkom, Šipka je stvarno predivno čovek, odradio forenzičku tu priču. Ja kao policajac sam dao dobre podatke vezano za lice, mesta i za sve to. To je toliko jasno da samo našem pravosuđu treba 200 godina da tako nešto reše i dokažu. Nek čovek objasni zašto se on veže za kanal, kad kanal nije lice mesta. Ona je bačena tu. 1000 dokaza na to ukazuje. I ništa više. Nek to objasni on. Nek to tužilaš, nek on objasni sudu to. Marjanović. Ništa drugo. Odnosno njegovi advokati, ako se on brani ćutanjem, nek oni objasni. Zašto se on veže za kanal? Zašto je 16 dana posle ubistva tek pretrešena kuća Jelene Marjanović? 16 dana posle ubistva. Zašto je policajac sa krvnih delikata ukrao njen telefon i izbrisao ga? U redu, ne može da se izbrišu ovi pozivi koji se lociraju na baznoj stanici. Ali poruke preko WhatsAppa, Vibera, boga mi, teško je ponovo aktivirati. Zašto bi se on, evo ja sad pitam ovako, laički, zašto, na primjer, ako nije kriv, zašto se brani ćutanjem? Pa brani se ćutanjem zato što je čovek neartikulisan. I po savetu advokata brani se ćutanjem da ne bi nešto uprskao. Neartikulisan je čovek. Pa videli ste, Pavković, onu priču njegovu sa call centrom gradskog SUP-a. Je li ono artikulisana priča? Evo, šetam s mamom ovde, mama nestala. Kaka mama? Čija mama? Čuli ste onu priču preko sa call centrum? Jeste gledali ono na televiziji? Jesam. To je to. Šta dalje pričati? I onda po savetu, verovatno, advokata, da ne bi lupeto gluposti, brani se ćutanjem, što je po meni ok, postavlja. Advokati imaju pravo da postave svoju odbranu kako hoće, ništa tu loše Pavke nema. Oni su zaduženi da njega brani. Ali u javnosti se stvara odijum, evo, čim ćuti, kriv je. Pa dobro, to što javnost priča, priča. Ali advokati imaju pravo da koriste sve zakonom dozvoljene mere da odbrane svog klijenta. Nema tu priče. To je njihov posao. I ok, brane ga 3 dobra beogradska advokata, i ok, ali što se tiče, evo, Šipka i ja smo izveli dokaze i tu nema priče. Sad, na koji način je on, da li je direktan izvršilac, da li je saizvršilac, da li je saučesnik, da li je prikrivač krivičnog dela izvršioca, to mora da se dokaže. On ima direktno učešće u izvršenju ovog krivičnog dela, direktno učešće. E sad, po kojoj osnovi to treba sud da dokaže? Nema priče. Što se on veže za kanal? Odakle čista patika na kanalu? Raspertlan. A ti džogiraš. A imaš raspertlanu patiku. Prskotine krvi po onom šiblju koje travi, koje raste iz vode. To je kad je bačena pa sa glave prska krv. Odakle voda u plućima i komad grančice u dušniku. Zato što je još živa bila kad je bačena u kanal.
Nigde tragova krvi okolo kanala Pavke nema. Nigde. A glava je isečena na više mesta oštrim predmetom. Da, gledaoci su imali prilike to da vide u našoj emisiji. Naravno. Mi smo emitovali taj forenzički nalaz Nenada Šipke, pa eto, mogu, ako žele da se podsete i te emisije, da vide. Yes. Dakle, tamo je potpuno to forenzički urađeno, sa, čak i sa maketama, on je radio čitavu rekonstrukciju. Ma, fenomenalno to urađeno. Da, da, tako da mogu da vide, ako ukucaju Nenad Šipka, Balkan Info, yes, da vide, prva emisija s njim je na tu temu. Ono što je sada isto, kažemo, predmet štampe raznih boja, jeste i nestanak ovog momka iz Hrvatske. Periša. Da, Mateja Periša. Videli smo i neke snimke gde se govori da je to on, da on trči i ostalo. Šta tu može da se uradi? Dakle, to su ljudi koji nestanu. Postoji sajt gde su ljudi u Srbiji, dakle, svi prijavljeni nestali, i koliko se otkriva uopšte tih ljudi koji nestanu? Ima dosta slučajeva da mladi dobro se vode kao nestali, a oni su otišli negde, pa nisu otišli se javili. Pa otišli 2-3 dana, napili se negde malo, pa da se boje roditelja, pa se kao ne jave, malo se roditelji uplaše, pa im oproste. Uglavnom se ti mladi u stvari lakše nađu. Ma, vrate se sami Pavke kući. Da. Ili policija pronađe negde da lunjaju po nekim kafićima i tako dalje. Uglavnom se oni sami vrate. Da li oni snose neke konsekvence pravne kada ih policija nađe? Pa dovoljno snose konsekvence, Pavke, ako ne počine neko krivično delo, otvara mu se dosije. Aha, ako je nestao, nije bio otet, otišao je od kuće zato što se posvađao sa roditeljima ili se napio u nekom klubu. Znači, odmah dobije dosije. Otvara mu se dosije. I onda sutra će imati velikih problema, Pavke, prilikom zapošljavanja. Nisu hoće da se zaposli u vojsci negde, u policiji, u nekoj službi bezbednosti, ne može da se zaposli. Eto tu. A što se tiče ovo konkretno Periša, on je dečko, prvo, velika greška je opet napravljena, sad će reći da mrzim državno tužilaštvo. Strane državnog tužilaštva što nije zadržala njegove prijatelje i drugove makar 30 dana u pritvoru. Kao što postoji motiv za ubistvo, postoji motiv i za samoubistvo. Mora se preko njegovih prijatelja koji su došli s njim iz Splita, se vidi u kakvom je on stanju bio. Da li on nosi neki problem iz Splita, pa ga done u Beograd ovde. Šta je konkretno prouzrokovalo to njegovo neko neartikulisano ponašanje? Da trči po beogradskim ulicama u majici kratkih rukava, pa da ga vide da pliva u Savi. Definitivno je raspravljeno da ta devojka iz Splita, samo su se putem poruke čuli i ništa više. Drugo, Sava, gde je on najverovatnije skočio da pliva, ide brzinom od 13 km na sat. Znači, on je za 10 sati mogla ga je voda da ga odvuče 130 km od Beograda. Ako ga je zakačio neki tegljač, mogu je da ga odvuče u Crno more, Pavke, što se dešavalo već. Telo ne može da ispliva iz vode dok po hipotermiji, zbog hipotermije, dok mu ne pukne žučna kesa. Tek tada može da isplivava na površinu i da se nađe. Pa i ako ispliva na površinu i voda ga dovuče do priobalja, pacovi u nakaze leš. To su jako veliki pacovi u priobalju koji se hrane isto sa ono što nađe tu da jede, tako i leš. Oglođu ga najstrašnije na svetu. Skupi se veliki broj pacova, jedan ako krene, onda tu dođe ceo čopor. Onda, dok je leš pod vodom, ribe ga pojedu. Somovi su strašno aktivni u tom pogledu. Pojedu isto vrlo brzo leš ili ga oštete najstrašnije na svetu. To je pod uslovom ako je utopio se u vodi. E sad, ako je pod nekim drugim okolnostima nestao, verovatno policija paralelno radi da nije možda otet na ulici, ili da je deo neke kriminalne priče, pošto vidim, danas čitam u novinama da je on 2007. hapšen nešto bio u Splitu.
To sam onako pročitao kao naslov, da ima otvoren dosije, bio je član neke kriminalne grupe. Pa se možda to Pavke prenelo i ovde, pa eto, da mu se neko nije osvetio u Beogradu i tako dalje, ja to ne znam. Ali svakako da je njegova ekipa koja je bila s njim na dočeku nove godine morala biti zadržana u Beogradu makar mesec dana u pritvoru. Zbog sumnje da su koristili narkotička sredstva. Ili je menadžer kluba rekao da ih je ona videla kako šmrču kokain, odlaze u WC često i tako dalje i tako dalje. Da su popili veću količinu alkohola i to se moralo raspraviti sa njegovim prijateljima. Oni su prijavili tek njegov nestanak. On je u 01 čas i 20 minuta nestao 31. decembra, a oni su prijavili njegov nestanak tek u kasnim popodnevnim satima, posle 10 sati otprilike. A da pritom su i policajci malo tu bili neartikulisani, kao proverite bolnice. Mislim, ne mogu oni da proveravaju bolnice, nisu iz Beograda, nego su ljudi iz Splita i tako dalje. Drugo, vi kada vam prijavi neko nestanak mladog čoveka, preko sistema veze, obavestite sve patrole na ulicama, interventne ekipe, pozorničke patrole, da se traga za licem koje je iz Splita, hrvatski državljanin, izgleda tako, imao na sebi garderobu tu i tu, da li kod sebe ima dokumente, nema dokumente. U slučaju pronalaska takvog lica, obavestiti Avalu sa, to je naš glavni operativni centar, sa obavestiti Avalu, a i da je lice poslednji put viđeno u toliko i toliko sati u klubu Gotik, Beton hala, opština Savski Venac. I onda sve patrole u gradu, autopatrole, interventne ekipe, pozorničke ekipe, ako vide neko lice koje odgovara opisu, priđu, legitimišu ga i tako dalje i tako dalje. Mislim, vrlo je jednostavno i prosto krenuti u potražnu delatnost. A odmah istu večer je trebala, na primjer, evo, pozornička jedna ekipa ili patrolna ekipa Savskog Venca da ode do Gotika, da porazgovara sa vlasnikom, sa menadžerom, sa konobarima koji su tu bili, da dobiju bliže informacije o kakvom se licu radi, koliko ih je bilo u društvu, da li eventualno znaju gde su odseli, u kom hotelu ili hostelu, i da se krene polako u tu priču. A nekad je javnost podigla temperaturu, onda i policija je malo krenula ozbiljnije tu da radi. Ostaje samo nejasno to njegovo trčanje po gradu. Šta je uzrokovalo? Pa Pavke, pa kako da znaš kad su oni obavili razgovor, ovi rekli ne znamo njegovi drugovi, mi smo bili pijani i pušteni u Hrvatsku da se vrate. Ne, 30 dana pritvora, pa kad osete gore centralni zatvor, e, onda, da vidiš kako počne da se vraćaju filmovi i tako dalje. Da se sećaju, naravno, Pavke, naravno. A ovako, ništa. Gledamo u pasulj sad. Pa i ono što hrvatski policajci saznaju, teško da će podeliti sa srpskim kolegom. A zbog čega? Pa, to je i profesionalna sujeta i, naravno, nacionalni animoziteti koji postoje između naše dve države. Evo, videli ste neku veću Segedinu, kakvo vređanje bilo srpskih rukometaša. Bez ikakvog razloga. Pre utakmice su zajedno u gradu. A to su oni normalni ljudi. To su oni normalni ljudi koji se nađu. Ko što smo vi i ja, normalan onaj narod koji nema te bolesne predrasude i tako dalje. Eto, to je to. A inače, eto, vidite. I onda bili su i hrvatske kolege ovde koje nikakvu primetbu nisu izrazile na rad naših organa, istražnih organa. Jel, to je sad klasična potražna delatnost se radi. Pretražuju se priobalja, ide se rekom, ali ono glavno što je za kriminalističku policiju važno je da vidimo mi njegovu ličnost, a ličnost možemo upoznati preko njegovih prijatelja. Njegovi roditelji su razvedeni, on je najveći deo života proveo sa dedom i babom u Splitu. Njegov otac nije upućen u njegovu intimu toliko bio. Kao što su, na primjer, njegovi prijatelji da kažu s kim se družio, ili imao neki problema u Splitu. Pa ne znam, važi, ne znate, ajmo 30 dana u CZ. Pa da vidiš gore posle 5-6 dana u CZ-u kako bi se setili nekih stvari. Pa im se da gaz da mogu ostati malo duže ovde zbog kokaina i tako dalje i tako dalje.
A to je državno tužilaštvo trebalo da da odobrenje da se oni zadrže ovde. Međutim, naravno, državno tužilaštvo, oni su, kaže, turisti. Šta dalje da pričam? Pa šta ako je turista? Ne razumem. Može da radi šta hoće ovde, šmrče kokain, da... Dobro, nema profesija isključena. Mi smo imali razne situacije da je čak država plaćala koliko je dala milion dolara onoj porodici kada se onaj... Tatona? Ne Tatona, nego nekog američkog državljanina koga je tukao neki... Naš košarkaš, onaj Kovačević, prebio je jednog američkog jevrejina u Americi i tako ga je pretukao da je to kvalifikovano kao pokušaj ubistva. I onda on na osnovu lažnih papira iz Čikaga preko naše konzulata prebegao u Srbiju, a naša država je platila milion dolara da ga ne deportujemo, nego kao da mu se sudi ovde za to delo, mislim, i tako dalje. Da, a on je posle to ponovio nekog čoveka iz američke ambasade isto pretukao. Ma nešto, bila neka frka, ne sećam se već, a sećam se te afere kad je bila, to je Kovačivice preziva taj naš. Jeste, Miladin, ja mislim da se... Tako nekako, tako nešto, tako nekako, to je davno bilo. I imamo za Tatona onaj slučaj, njega niko nije tukao, nego on jedan se uplašio od ovih navijača i počeo da beže, iskočio s onog platoa na Obilićevom vencu i polomio se, mislim. Puklo mu je, ja mislim, grudna arterija od siline udara dola tlo i umre zbog toga, inače nikoga pipno nije. Ali smo mi to, da bi se malo dodvorili Francuskoj, rekli, eto, jeste, oni će ići sad u zatvor za ubistvo i ja mislim da je odšteta naplaćena oko 400.000 evra porodici. Država Srbije je platila odštetu. Okej, u redu, nemam ništa protiv toga. Ali ne treba ni pričati da su ga oni ubili kad nisu. Nego je trebalo istinu reći. To me nervira. Posle toga smo imali situaciju da Francuska nije nama izručila Haradinaja. Normalno, pa naravno da nije. Teroristu nije izručila, eto. A mi imamo službu koja ne može da uvati nikoga, mislim. Što naša služba nije to mogla... Kako su Jevreji oteli Eichmanna u Argentini? Šta mi, ono, mongoloida nismo mogli da uhapsimo negde u Evropi? Njega je i Tači. Sramota. Ne bih ja hvatao, pobio bih, bre, gde bi stigao, platio bih, bre, ljude da ih likvidiraju zdravo. Pa nek neko dokaže da smo mi to uradili. Da. Pobili toliki narod dole, toliko vojnika, policajaca su ubili dole. Sramota, bre, civila, šta su ubili srpskih dole. I svojih sunarodnika, šta su ubili Albanaca, koji su bili lojalni građani ovoj državi. Potpuno ih stavljam, te Albanci, u istu ravan sa našim ljudima i policajcima. Jer su pošteni i lojalni građani bili. I ovo je njihova država isto. Da, evo sad je baš neka, da kažem, godišnjica tog Račka. Račka. Postavlja se pitanje, zašto je naša policija napustila to lice mesta i faktički dozvolila da dođu ljudi koji su te teroriste preobukli u civile? Jeste. To je veliko pitanje. To treba pitati komandu našu. Tada je komandant Združenih snaga na Kosovu bio general Lukić. Sretan Lukić. Sretan Lukić, on je bio komandant Združenih policijskih snaga dole, a komandant žandarmerije je tada bio general Radosavljević Guri. To treba njih pitati što su napustili lice mesta, što ga nisu obezbedili lice mesta dok su uviđaj nije izvršio. Nego je Voker sa onom... sa onim banditima došao, presvukli, tamo su, eto, cino maslo bilo, eto. I ispalo je, a gde su tragovi, da su tragovi krvi po civilnoj garderobi i tragovi metaka, to nigde nema. I onda je Hag je to odbacio, stvarno, kao neosnovanu tvrdnju, kao neosnovanu, stvarno je Hag to odbacio. Ali u ono vreme to pilo vodu, Pavki, to je bio povod za agresiju. Da. I eto, dosta tih ljudi koji su bili pripadnici OVK je oslobođeno posle onom amnestijom. Pa jeste, morali smo to iz političkih razloga da uradimo, Pavki. Pušteni su najstrašniji zlikovci na svetu. Ali morali smo... I Kurti među njima. Pa ne, ali vidi, Pavke, to je tako vreme bilo i situacija da si morao to da uradiš. Znaš kako, ono što kažu ljudi,
izmeriš i dobru i lošu stranu i ajde izabereš neku stranu koja u tom trenutku je najpovoljnija za tvoju zemlju. Jer mi smo u to vreme svi gledali da zemlju ekonomski oporavimo jako, mi smo zaboravili to vreme kako smo teško ekonomski živeli. Zaboravili smo, ti si bio mlad, ja ne znam koje si godište, Pavki mlaci dečko bio tada, ja sam 62. godište. Imao sam godina i više čoveku stvarno teško bilo, jako je teško bilo živeti. Ti nisi sebi mogao da priuštiš ni da odeš ni na more, ni na godišnji, ni negde odmor, ni da negde opustiš se da izađeš uveče u neki restoran, to je sve nedostižno za nas, Pavke, bilo. Teško je bilo. Ja ne kažem da ja opravdavam našu vladu što je to uradio. Moraš nekad izdržati, pa nekad rat traje i 15 godina, pa moraš ga izdržati da bi sačuvao svoju zemlju i tako dalje. Ali jednostavno, ajde da kažeš čovek, eto, pokušali smo u to vreme da se iščupamo iz tog blata jednostavno i da skinemo taj teret da smo genocidna država, da smo ubice, da smo koljači i tako dalje. I onda, eto, morao si neke ustupke da učiniš, već smo ostali bez 13% teritorije, pa sad, eto, što si pustio te ljude iz zatvora, pustio si ih, izgubio si već 13% teritorije. A zamisli da nismo pustili te ljude, ko zna kakve bi sankcije i pritisci dalje bili i tako dalje, i tako dalje. Tako da nije lako to onako preseći preko kolena pa reći vidi nisu trebali to da urade, pa nisu trebali, ali eto, nismo trebali ni da potpišemo Kumanovski sporazum. Ali šta bi bilo sa nama da nismo potpisali Kumanovski sporazum? Ajde budemo realni. Šta bi bilo s nama i sa ovom državom? Sve je uništeno i onako je bilo, kompletna infrastruktura. Da, pa Artisari je rekao, da. Rekao je Artisari i vidi, nema Beograda. E sad, da li je to onako bila pretnja praznom puškom? Da li je to moguće tada izvesti ipak, da. Ali pitanje da li bi... Bilo moguće tehnički izvesti, ali da li je moglo logistički, odnosno propagandno to opravdati? Ne bi svet to, Pavke, osudio bi debelo to da ti sravniš jedan glavni grad evropske države. Mislim, to je... Ne verujem da bi bilo. Možda bi selektivno nas tako slučajno raketa zalutala, pogodila 45. blok, na primjer, na Novom Beogradu i ubila 15.000 ljudi. To je moglo selektivno da se radi. Pa sutra u Novi Sad... Da se baci atomska bomba neka. Pa to je tražio onaj neki engleski lord. Tamo je tražio da se baci atomska bomba na Srbiji. Ne verujem da bi bacili atomsku bombu. Ne može, ipak je ovo Evropa. Ali da je takav animozitet strašan prema nama bio. Jeziv. Strašna propaganda je bila prema nama. I oni bi gurali tu priču do kraja. Ne bi oni odustali, Pavke... Ono što Šešelj priča, trebali smo se strpeti još par dana, onda bi oni kopneno okrenuli, a mi bi ih razvalili dole. Jeste, bilo bi na lakše kopnenu agresiju da podnesemo, to nije sporno. Bilo bi lakše se boriti s njima na kopnu. Ali pitanje, Pavke, koliko bi dana oni nastavili da nas kljucaju sa avionapadima. I sa krstarećim raketama. Nisu ni oni, oni bi se, što kažu, tukli za Kosovo do poslednjeg Šiptara. Oni bi prvo Albanci i Šiptare gurali u tu priču, pa bi, što sad kažu, da, borit će se za Ukrajinu do poslednjeg Litvanca, Estonca, Ukrajinca, Poljaka, Čeha, Mađara i Rumuna. Eto je to. Zato služi NATO pakt. Da, eto, vidimo da se tu zakuvava. Da. Hteo sam za kraj da vas pitam... Prošli put nisam namerno hteo da vas pitam, mnogo se bure u javnosti podiglo oko vaše izjave vezano za Igora Jurića i kažem, evo sada da vas pitam, dakle, šta ste tada mislili izrekavši to, dakle, na šta se odnosila ta vaša izjava konkretno, zato što je to dočekano na nož i... bukvalno na onako najgoru vrstu osude da. Od strane mnogih. Razumem. Na prvi pogled deluje onako degutantno to što ste rekli, ali eto, prilike što kaže da kažete na šta ste mislili, a ne da se sve završi na tim nekim, da kažemo, nagađanjima.
Evo, ja sam bio gost kod Srđana Predojevića u emisiji Vesti na TV Pinku. I razgovarali smo između ostalog o nestanku... one žene na Zlatiboru što je nestala iz Niša, pa se ispostavilo da je izvršila najverovatnije tada u tom periodu, najverovatnije, kažem, samoubistvo, što se kasnije i utvrdilo obdukcijom da je izvršila samoubistvo. Popila je veću količinu alkohola sa nekim sedativima, ne ulazim u to zašto je to žena uradila, imaju nadležni organi pa nek to utvrđuju. U pitanju je, znači, nije bilo ubistvo, nego samoubistvo. I tu su veliki doprinos pronalaženju te žene dale građanske patrole sa Zlatibora. Zajedno sa pripadnicima MUP-a su je tražili i građanske patrole su pronašle tu ženu. I onda Jurić je izašao na televiziju i kritikovao te građanske patrole, šta one imaju tu otprilike da se mešaju, tu je MUP i tako dalje i tako dalje. I ja sam postavio jedno osnovno pitanje: a ko je taj čovek da se meša u rad policije? Ko je? Je li on policijski ekspert? Nije. Pa ne razumem, što njega implicirate kao čoveka koji je kompetentan da daje komentare da li su te patrole? I onda se naveo, zašto on pere svoju savest? Zato što nije dovoljno brinuo o svom detetu koje je od 15 godina izašlo samo da se šeta po magistrali posle 12 sati noću. Jesam ja nešto loše rekao? To je, znači, put Subotica-Sombor. Tako je, tako je. Taj put. Dete od 15 godina žensko, posle 12 sati noću da ide samo magistralno. Gde je Jurić bio tu već? Gde je bio? Pa u zatvoru. U zatvoru? U zatvoru, da. A zbog čega? Prevare, falsifikati i tako dalje i tako dalje. I onda lako sručiti na mene lavinu i tako dalje. Kaže, nemam empatiju prema žrtvi. Ja sam policajac. Ja pričam malo težim jezikom. Jezikom činjenica. Zakonska je obaveza da vodiš računa o maloletnom detetu. To ti je zakonska obaveza. To pod jedan. Odeš kod doktora Pavke na pregled, imaš neki problem i kaže ti lekar, vidi, kaže pacijentu, imaš tumor na mozgu, ako ne preduzmemo takve i takve radikalne mere, umrećeš vrlo brzo. I ustane pacijent i opali doktoru šamarčinu i kaže, vidi, sram te bilo, kako nemaš empatiju prema pacijentu svom. Pa šta drugo da mu kaže? Šta da mu kaže, da ima perut u kosi pa može da umre zbog toga? Policajac i lekar pričaju vrlo surovim rečnikom, rečnikom činjenica. Je li tako? Je li bi ti pustio svoju ćerku, ako imaš ćerku, Pavke, ne znam šta imaš, od dece nije ni važno. Ima dete 15 godina i da ide preko Pančevačkog mosta posle 12 sati noću kuda prolaze kamioni, hiljade kola na putu Beograd-Pančevo i tako dalje. Je li bi je pustio da ide sama? Nikad. Ne verujem da bi je pustio. Nikad. Ni dečaka ne bi pustio, ne devojčicu. Ni sinu. Ajde, budemo realni. E tako. Pa gde je tu tvoja odgovornost za maloletno dete? Ko je onda se meša u sve stvari u ovoj zemlji? Te političar pedofil, te ovaj pedofil, te Palma pedofil, te ne znam ovaj pedofil. Pa što se ne hapse ti pedofile? U sve se on meša, u rad policije se meša. Ko si ti, čoveče, da se mešaš u rad policije? Ko? U redu te, ti si doživeo strašnu tragediju u svom životu. Ne poželeo ja tragediju nikome. Ali ja sam, Pavke, 30 godina jurio takve manijake i hapsio. I žena me ostavila zbog toga i moj sin je odrastao bez mene, zbog mog posla. Zato što sam jurio te manijake da ih uhapsim i provodio dane, sate, mesece i godine u upravi kriminalističke policije, radeći na tim poslovima. Ja sam s mojim kolegama uhapsio čoveka koji je silovao dete od 6 meseci. I kome je sa 6 meseci izvadeni svi genitalni organi da bi mu spasili život. I pola
digestivnog trakta mu je izvađeno da bi se spasio život on detetu od 6 meseci. Ja sam uhapsio sa svojim kolegama tog čoveka. Mi smo uhapsili 50 čoveka koji je silovao 54 žene. A čovek je inženjer, radio je u Zagje Malivuk, ona firma se zove Beograd Elektro ili tako nekako. Ima kući ženu i dve devojčice, dve ćerke, a 54 silovanja sa teškim telesnim povredama, Pavki. I dobio je samo 10 godina zatvora. Ali kad je izašao posle 10 godina zatvora, ponovi delo uveče odmah i dobije 40 godina. Odmah smo ga uhapsili isto uveče i dobio 40 godina zatvora. I onda meni Jurić kaže da sam ja pas i da nemam empatiju prema žrtvi. Sram ga bilo, pre evo sad mu kažem otvoreno, sram ga bilo. Ništa više. I nikad mu se ne bi izvinio zbog toga, ni njemu, niti bilo kome. Jer imam duboku empatiju prema toj devojčici. Zato što sam ja svoj život posvetio borbi protiv takvih patoloških pojava. Kao što su seksualni manijaci i ubice. A to se lako proverljivo u gradskom SUP-u gde sam ja radio. Lako proverljivo. I eto, vi ste rekli, u stvari ja znam, evo, mislim, poznajemo se i mogu da posvedočim, vi nemate obezbeđenje u smislu da... Imam, evo, tebe danas i me ti vozio kolima na snimanje. Ko te čuva? Aleksandar Pavković. Nemam ni oružje, Pavke, kod sebe. Ja nemam oružje, ni privatno nemam oružje. Jer nema čega da se bojim. Sve što sam radio u životu vezano za službu moju, radio sam časno i pošteno. Nikome ruku u džep nisam zavukao, nikome nisam podmetnuo dokaze da bi zbog mene neko ispaštao u zatvoru, niti bilo šta. Čak sam pretrpeo posledice u porodici zbog toga. Kaže, moje dete je odraslo bez mene zbog toga. Sin koji ima danas 29 godina, sad sam se zbližio s njim zadnjih par godina od kad sam u pensiji. Pavke, ja sam bolestan bio celu prošlu godinu od maja meseca do septembra, imao prvo srčani udar, sve sam sam. Sam sam zvao hitnu pomoć, sam sam izašao iz bolnice. Dobio sam koronu posle, sam sam je prebolovao. 6 dana temperaturu 40 s upalom pluća sam imao, sve sam. Nikoga nisam opterećivao ni davio sa tim. I kažem, ceo svoj radni vek i život sam posvetio borbi protiv ološa i šljama u ovom gradu. Ubica i seksualnih manijaka. A bilo ih je dosta. Mi smo za vreme bombardovanja imali serijskog silovatelja. Čoveka iz Bosne, iz Doboja, zaboravio sam kako se preziva. Modus je imao da ulazi u prizemne kuće kroz prozor i da siluje žene. Zamislite vi, pod bombardovanjem radite dan i noć da bi našli tog kretena i nađemo. Ima isto preko 20 i nešto silovanja. Pod bombama, ono, mi idemo i pravimo zasede, pravimo plan gde da mu postavimo i dignemo ga, čoveče. Pa smo uhapsili čoveka na Novom Beogradu koji je silovao žene, imao je periku stavio na glavu, imao onaj fotoaparat, znate ono kad slika, pa ono slika odmah izađe, onaj polaroid, kako se zvao, ono staro bilo. I on je silovao po Novom Beogradu, radnik koji je spavao u barakama u bloku 23, iz Bosne, iz istočne Bosne. Oni dođu jadni u Beograd i misle ovde, a oni nikad nisu imali seksualne iskustva. Jer tamo mesta odakle dođu, oni tek ima prvo seksualno iskustvo kad se ožene. I on dođe u Beograd, ono, kidaju ga hormoni, vidi veliki grad, devojke šetaju mini suknjama, on misli, ko ovde mene zna i ako nešto tako uradim, nikad me neće provaliti i tako dalje. I mi smo uhapsili takvog čoveka, isto imao je jako veliki broj silovanja. I ti ne dolaziš kući danima i noćima, odeš samo kući da se istuširaš, da se presvučeš i vraćaš se na posao i radiš. Zasede, operativni rad, čitanje dosijeja, hiljadu i hiljadu provera, obavljenih informativnih razgovora. Da bi i tako. I onda mi dođe, kaže, nemam empatiju prema žrtvi. I psom me nazivaju po nekim... neke nevladine organizacije, kokošare neke i tako dalje. Ja tome ne pridajem uopšte pažnju. Ja bi se zabrinuo da me takvi ljudi hvale.
Da me Igor Jurić hvali, ja bi se zabrinuo za svoj moralni i etički integritet. Evo javno to sad kažem. I njemu slični tipovi. Ja bi se zabrinuo za sebe. Ništa više. A gleda onaj od ozgo, pa će svakome odrediti ovaj mesto. To je najobjektivniji sud. Tako je. Da. Hvala mnogo što hvala ste... Hvala i vama, Pavkoviću, hvala i vama. Hvala i vama, poštovani gledaoci, što ste gledali još jednu emisiju intervju produkcije Balkan Info. Sve najbolje. Prijatno. Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs.